bez ustručavanja. Dobro večer. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Hvala što pratite naš YouTube kanal Bez cenzure. Tamo možete pogledati sve naše emisije bez straha, bez pardona, bez ustručavanja i bez cenzure. Moj večerašnji gost je Ivan Ivanović. Dobro večer. Ćao, dobro večer. Čekaj smo na vi ili na ti? Ja na vi, a... Pa možemo na ti, molim te, da mi učiniš ovaj da... Mogu, ajde, mogu. Hvala, hvala, hvala što si došao. Bolje te našao, nisam dugo bio ovde, evo, računali smo skoro 12 godina. Ovaj. Da. Da, tako da, da, da. Izalutao sam, naravno, što je skoro pa nemoguće u Vojvodini, ali eto, ja sam uspeo. Da, da, aplikacija zna da pogreši da, dobra, jedan put, ali ne 100 puta. Da, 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 mislim, iskreno mogu s njih da pratim znakove i sve je bilo okej. Okay, da. Hajmo ovako, moje prvo pitanje bi bilo, kako si? Super, super ako izmemo čvičak, ovaj, sve drugo je okej, okay, nemamo ovaj, super sam, mislim. Dobro. Pošto su sada ono vlasi u priči, ko te ureko? Pa ne znam ja, ovaj, ja imam neku rumunsku poreklo, moji su tu iz Banata, znaš, i ovaj, mislim da smo mi otporni na bilo koje vlaške ovaj, magije, tako da ne verujem da je to, znaš, mislim da je... Počnem skoro da nosim naočare za čitanje i ovaj, moguće da to, ovaj, sam nešto, znaš, ono, ruke naočare drži, ne daj da je od toga. Nisam namigivao na kog ne treba. Tako da, verujem da neki medicinski razlog nije naš. Dobro, dobro. A ovako, u vašem nekrologu, u stvari u tvom nekrologu, Đorđu Balaševiću, gde si spojio Balaševića i Patrijarha, rekao si da si obećao da ćeš ostati svoj i da jedino to umeš da radiš, pa evo mislim da je i drugi postavio to pitanje, da li i dalje ostaješ svoj, da li si... Znaš kako to je sad, ja stvarno mislim da je ovaj, glupo moment za razmišljanje ljudi na tu temu, jer niko ne može, šta god ja da kažem, ništa ne važi do septembra dok ne vidimo epizodu. Tako da, znaš, i ovi ljudi koji su nešto mnogo uzbudili i zamerili mi, ne vidim po kom osnovu to rade, s obzirom da još nismo videli šta je to što sam ja uradio, znaš, tako da informacija izašla prerano po meni, razumem da je ta druga strana imala potrebu da to što pre objavi, ali generalno mislim da do emisije u septembru, do prve epizode kada bude krenula, ja naravno ljudima mogu da garantujem da je ovaj, moj plan da radim potpuno isto emisiju u smislu sadržaja, da se sigurno ja neću menjati, a ovaj, nadam se da ću u tome i uspeti i da će se oni držati svog obećanja da će to biti moguće. Tako da ja mislim, iskreno ti kažem da je taj moj potez veoma značajan za naše kolege pre svega i za neku tu situaciju. Možda narod nije ni u mogućnosti da razume šta je to što ja radim, ali budimo objektivni, narod skoro nikada nije razumeo šta je to što ja radim u samom početku kada ja krenem nešto da radim. Ja nisam nikada bio neko ko je samo glas u masi, uvek sam razmišljao ispred vremena u kom se nalazim, pričam sad o televiziji, o poslovnim potezima, i isto i sada, ja mislim da mi nemamo nikakvu društvenu korist od toga da mi svi pljuckamo u kadu koja se zove SBB, a ovi svi pljuckaju u kadu koja se zove Telekom i ne znamo mi odavde šta se dešava u njihovom svetu, oni odavde šta se dešava u našem. I ja mislim da je ovaj, ta neka ponovna borba za to da može slobodno da se radi, da je sada idealan trenutak da se to proba. Znači, ja u stvari probam nešto što je rečeno da može, a godinama smo verovali da ne može. Ne verovali, godinama nije moglo. Možda sad ponovo može. I ja verujem da ako sada ponovo može da se radi slobodno, da sam na toj listi ljudi koji će imati tu priliku, ja apsolutno na prvom mjestu po svemu što sam do sada radio i načinu na koji sam to radio i na kraju krajeva i žrtvama koje sam podneo zarad tih nekih svojih ubeđenja. To uopšte ne dovodim u pitanje da postoji bilo ko bi možda pre mene zaslužio da bude slobodan. Kada si počinjao da radiš veče sa Ivanom Ivanovićem, dočekala te i promena vlasti? Pa ja sam dve godine već radio, znači ja sam počeo u maju 2010. Vlast je promenjena u junu 2012. Znači, dakle, mislim, dve godine nije malo pod nekim režimom, pričam na onaj demokratski, pa onda, hoću ti kažem, imao sam dosta dobar uvid u medijsku situaciju, a i već sam bio izuzetno popularan i ovaj,
Mislim, ljudi treba da shvate da biti najveća zvezda u zemlji, da posledice političkih događanja nisu iste za nekoga ko je najveća zvezda u zemlji i za nekoga ko je na 27. mesto. Tako da, ja sam već bio broj jedan za vreme tog režima, pa se vrlo dobro sećam svega i osetio sam mnogo toga, pa na osnovu toga i mogu da pravim te neke paralele sa ovim režimom, kog se isto jako dobro sećam u 2012. i danas u 2024. Zato kažem, 2015. je bio intervju sa Vučićem koji je tada pokrivao... Da, to je bio decembar, bio pred Doček 2016. Jeste, on je tada pokrivao funkciju predsednika vlade. Da, da. I vi ste tada govorili o... Ti si tada govorio. Ti si tada govorio o cenzuri. Da. U live-u. Zašto to kažem, pričali smo i pre emisije. Tada su već stvoren sistem jedne brutalne cenzure, pogotovo na nacionalnoj frekvenciji. Jeste, da. Govorimo o prvoj. Sada, koliko već, 7, 8, 9 godina kasnije, naviknuti smo da, naravno, da postoji cenzura, ali postoje dva pola. To su ovi takozvani Šolakovi mediji i to su ovi takozvani režimski mediji. I sada ti si razbijao ili razbijaš ili pokušavaš da razbijaš i jednu i drugu iluziju koja se predstavlja građanima. Pod jedan, da ima cenzure, a pod dva, da postoje dva pola. Pa znaš kako, ja mislim da postoje dva pola, da su svi svesni toga. Mislim, prosto jasno ti je vidiš u stvari. Pitanje je da li si svesni toga. Ti moraš negdje da odeš, ne znam šta ti kod kuće imaš, Telekom ili SBB. SBB. Moraš da odeš negdje gde imaju Telekom. I ja se sećam, ja sam otišao, mislim da je bila Mokra Gora kod Kuste. U Drvengradu je bilo nešto, škola, biznisa, ne mogu setim šta. I ja sam tamo bio dve noći, provodio sam tri dana i imao sam samo Telekom. To je jedan spektakl. To je jedan spektakl kako to izgleda. Znaš, ti počneš da veruješ da ti živiš u Švajcarskoj. Da, da. Mislim, kako bi ti rekao. Onda sam jednom u Novom Sadu bio kad je pukla cev u Kraljice Natalije, isto ta kuća koju smo iznajmili. To je bilo za vreme korone, pa ono za vikend kao odemo negdje zimo u kuću, ne znam, ne možda izlaziš 70 sati, ali kao nebitno. I oni su imali Telekom i ja sam tu gledao. Tog dana je pukla cev u Kraljice Natalije, je bio neki gejzir, žena upala u rupu i tako dalje, a Studio B je emitovao anketu zahvalnih građana koji hvale Gorana Vesića i brze i efikasne radove Skupštine grada sa sve kadrom niz ulicu, kako to ko staklo, sve super i ne znam ovo, ne znam ono. Tako da u suštini Telekom mreža, ta ljudi koji su tamo, oni su u jednom bablu, u jednom svetu u kome stvari funkcioniše super. A mi ovde u SBB svetu, mi smo takođe u svom nekom bablu koji je kritičan, naravno, i koji prepoznaje šta se sve dešava, ali pošto ti nemaš s kim da razmeniš ta svoja mišljenja i tu svoju kritiku, na kraju to negde skoro pa i da gubi smisao, jer smo mi sada ispunili taj kapacitet. Svi ljudi koji imaju SBB tačno znaju šta se dešava u zemlji i šta ćemo sad. Gde smo sad, znaš, mi smo sada... Ti jedan napuštaš. Tako je, ja napuštam ovo i odlazim u vamo. Oni su rekli da kod njih može se bude slobodan i ja imam da probam u razvoru to. Znači, ja da to kažem, ljudi, neki ljudi ne veruju u slobodno tržište, veruju ili, a ti daješ mogućnost ali... Niko neće verovati dok jedan ne bude probao i uspeo. Ja možda neću uspeti. Možda bude kao što je Biljana Srbljanović predložila. Što, by the way, jedini njen pametan predlog u zadnjih 20 godina. Da mi daju platu, sem kod kuće da ne radim. Samo da ne postojim. Tako da, ja ne znam šta će da bude. Ali mi smo imali neke razgovore, neke pružili smo ruku, potpisali smo neki papir kojim se ono kao garantuje da će emisija moći slobodno da se radi. To je maksimum koji ja mogu u ovom trenutku da dobijem kao neke garancije. I sad je pitanje, znaš, ako ja izađem u septembru i ta emisija bude ista, da li misliš ti, na primjer, da će svi ovi da se izvinjavaju i da kažu, ja izvini Ivane, što smo pisali? Pa, pitam se kojoj ćeš se publici obraćati sa te televizije? Pa vidi ovako, ja prvo, sad još uvek nisu svi detalji tog aranžmana dovedeni do kraja, pa ne bih da ti sad nešto kažem, pa da posle ne bude tako, a nije 100% sigurno u ovom trenutku. Ja, kao i sada, ljudi iz te mreže koji žele gledaju moju emisiju, odu na YouTube pa gledaju moju emisiju. Ili, ne znam, kupe E.ON pa gledaju. Možda će neko da kupi ovo pa će da gleda, možda neće morati, možda će biti na Blicovom portalu. Kapiraš? Tako da,
suštinski, na kraju krajeva, SBB može da stavi Blic TV u svoju ponudu, to nije zabranjeno. Tako. Tako da ja ne vidim dramu. Ne, nema drame, samo pokušao. Ja ti kažem da ja, što se tiče publike, ti ljudi, lupam sada 5 godina, nisu mogli da gledaju veće s Ivanom Ivanovićem. Vidjet ćemo otkud znam, možda su me zaboravili, možda me više ne vole. Ne znam kako publika, kako bi ti rekao, ja nisam emisiju pravio sad nešto, mislim da nikada nisam podilazio u publici, da nikada nisam pretvarao emisiju u nešto što bi možda publika volela u tom trenutku. Jer, znaš kako, publika popusti, publika izmrcvare na 15 godina u ovoj zemlji, oni bi sad gledali gole guzice kako se udaraju u ritmu muzike, ne bi gledali uopšte nekog ozbiljnog gosta ili bilo šta. E, to ne znači da mi sad svi treba da zanemarimo film, pozorište, sport, sve te neke teme koje moraju da postoje u jednom društvu, znaš. Ja mislim da bi tu emisiju, pre svega ja tu emisiju vidim, ta emisija je mnogo veća od mene, od tebe, od nekih drugih, mislim, ta emisija je jedan nevjerovatan brend koji se izborio iz nule, od nule do ovoga gde je danas, znaš, ta emisija je nemerljivo doprinela razvoju kulture, muzike, humora. Ja kad sam počeo da radim, jedino što je postojalo je bio Marko Samborac, Blitz Trip i ništa drugo, veruj mi. Ni Newsnet nije postojao tada. Tako da, razumeš, da mi nismo izašli sa tim, da se ja nisam izborio za to, za humor kao disciplinu u medijima, ti mnogo toga danas ne bi gledao na televiziji na tu temu. Da, ali ta komedija je samo forma obraćanja ljudima. Mnogi tebe posmatraju kao iglu moralnog kompasa, gde ste vi ipak održavali neke standarde, reakcije na neke društvene pojave, procese i tako dalje. To će sada da bude. I sada se ljudi pitaju... Ja ne namjeru to da menjam. Neko će, ako je neko misli kome doveo da ću ja da popustim ili šta već, da se, kako kaže narod, da se prodam, taj neko je možda pogrešno procenio, taj neko će morati da mi da otkaz. To je to. Mislim da je ovde samo... Znaš, ljudi, zaboravio sam ja 2018. godine da otkazao što radim emisiju iz dnevne sobe. Ja sam tada imao najveći ugovor od svih TV voditelja u Srbiji na televiziji na kojoj sam bio princ, koji sam stvorio, gde da sam hteo da vise roze baloni s plafona, visili bi roze baloni s plafona. Mislim, takav sam tretman imao tamo. Tako da, ja sam to već jednom uradio, ljudi, znaš kako, treba stvarno da shvate konačno da postoje neki ljudi kojima novac nije broj jedan. Ja ne kažem da je novac nebitan, ali nije broj jedan. Sigurno nije broj jedan. Zato se i oni pitaju da li se vraćamo u vreme kada je moguće da na režimskim televizijama se istrpe ovakvi sadržaji. Prvo je veliko pitanje da li je Blic režimska televizija, ali neću sada da debatujem o tome jer još uvijek nisam ušao tamo, pa... Ne znam kakva je situacija, ali u mreži Telekoma svakako je, aj kažemo, režimska mreža, nemam pojma. Dobro. Ali, generalno, da li je došlo to vreme, kažem ti, vidjet ćemo u septembru. A ako je neko zaslužio da bude taj koji će da proba da li je došlo to vreme, onda sam to sigurno ja. Jer ja smatram da je ključni trenutak kad su svi morali da shvate da je đavo odneo šalu 2014. godine i ukidanje Utiska nedelje. I ja mislim da su novinari izgubili bilo kakvo pravo da sebe smatraju, ne znam, žrtvama ili da se bune protiv nečega onog trenutka kad je ukinut Utisak nedelje i kad su svi posle 3 dana nastavili business as usual. Šta ste mislili? Da neće dođe do vas? Kapiraš, mi pričamo o emisiji koja je u tom trenutku imala najveći autoritet u svetu novinarstva, ne kažem televizije, namerno kažem novinarstva, znači koja je vrhunac, ne znam, talk show informativnog programa sa legendarnom voditeljkom i legendarnim brendom, i ako neko može to da ugasi tek tako, onda čemu mogu se nadaju svi ostali? Ja sam taj trenutak tada bio prepoznao kao da je đavo odneo šalu i bojim se da nas nije bilo više od 5 koji smo prepoznali trenutak. Da su ljudi nastavili najnormalnije da rade, da se ponašaju kao da je to Oljin problem ili Grkov problem ili šta se sve već tada pričalo i tako dalje i tako dalje. I ja mislim da onog dana kad su pustili da nestane Utisak nedelje tako, da ničemu drugom nisu ni imali da se nadaju nego da će voda doći od kuće do kuće kod svakoga u nekom trenutku. I voda je došla. To se desilo. Neko je bio pametan,
uslovno rečeno, pa se stvarno prodao, napravio deal, dobio kanal, prešao na drugi medij, nemam pojma i tako dalje i tako dalje. Neko je otvorio portal, neko je ostao i poginuo. Tako da, u suštini, ja sam sve vreme urlikao i upozoravao šta nam se dešava i sve vreme se dešavalo isto, to je da su novinarski krugovi bili u fazonu, ste ti bre, nisi novinar, ajde bre, taksista, ste ti nama soliš pamet. Što ja mogu da razumem. Ali to što ja nisam novinar ne znači da ne vidim šta se dešava. Znaš, to kao, ne mora vatrogasac da bude da bi vikao požar. Vidiš vatru i vidiš da je požar, ne mora budeš vatrogasac da bi shvatio da gori kuća, razumeš me? Tako da, ne znam, ovo sad što se dešava, recimo, meni tu primjer Dinka Gruhonjića najzanimljiviji, sad će svi da budu kao, ali da objasnim samo na šta mislim. 2015. ja sam imao neku šalu koja nije dobro prošla, koja je naišla na ozbiljnu reakciju javnosti, bila je o Romima i o poklopcima za šahtove, i sjećam se jednog teksta velikog koju je napisala Tamara Skroza, koja je bila skroz protiv toga, ali uokvirena je bila izjava Dinka Gruhonjića. To je godina 2015. ja mislim, gde je on otprilike pričao kako je to govor mržnje koji je sakriven pod humor i da je to jedna velika opasnost za društvo kad neko govor mržnje krije u okviru humora, da tome mora se stane na puta, da inače taj humor prizeman i da ne treba da postoji i tako dalje i tako dalje. Znači, vidim njegov humor mnogo bolje prolazi. Ali, suštinski, ti si, prijatelj, u 2015. godine bio u grupi nekih ljudi koji proganjaju nekog komičara. Mislio si da komičar u emisiji u kojoj piše da je sve za jebancija nema pravo baš da bude slobodan. A i danas misliš da to pravo mora postoji za tebe, jer šta, ti nisi komičar, ti si jeli uzvišeni profesor, pa tebi treba je dozvoljeno sve. Odmah se razumemo, veliki sam protivnik progona kroz koji on prolazi, a posebno blokade fakulteta od strane momaka koji nisu studenti tog fakulteta, pogotovo sam protiv nošenja majica sa likom ljudi koji su na ozbiljnim robijama, ali hoću samo da kažem da je taj modus morao da se vrati i tebi. Znači, ti si bio deo isto tako jedne grupe ljudi koja proganja nekog komičara zbog nečega što je on rekao. I evo danas si ti na mestu tog komičara i doživljavaš isto to. Zašto ti ovo govorim? Ti moraš da braniš radnika gradske čistoće, moraš da braniš komičara da nikad ne bi došlo do profesora fakulteta. To je poenta priče. Mi u Srbiji nismo uspeli to da postignemo. Ovde svako brani sebe. Pogotovo intelektualci su 10 godina bili u fazonu, be to je meni ispod časti, evo se spuštam na taj nivo. I onda kad su fekalije došle do njihovog nivoa, oni sad viču, na šta je izjavio Dinko pre par dana? Izjavio čovjek, mi moramo da se ujedinimo. Ma jeli. Ma da li je moguće da si shvatio posle 10 godina da mi treba se ujedinimo? Pa kad je njegova koža u pitanju. Pa tako je, kad je došlo, kad je udarilo po njegovim leđima, onda se on strašno opametio. Zato i ova odluka možda deluje zbunjujuća, jer... Ima još jedna stvar samo da ti dodam, apropo toga. Nakon te afere sa Romima i 5 dana pisanja svih i tih, to je stvarno bio progon samo intelektualaca prema meni, ja sam se izvinio u emisiji. Iako ne mislim da sam bio kriv, ni tada nisam mislio da sam kriv. Ja sam se izvinio jer ono što ja radim ne treba da izazove, ono čime se ja bavim, ne treba da izazove bes nikod koga. Niko ne treba da bude pogođen time. Ni Romi, ni intelektualci koje je to pogodilo više nego Rome. Tako da sam se ja izvinio. Recimo, Dinko se nije izvinio. Iako nije kriv. Ali, koja je to cena, šta je njega koštalo da kaže, ja stojim iza onoga što sam rekao, ja to mislim, ne mislim da je ništa strašno, ali nisam, ja kao profesor univerziteta ne treba da izazovem ovakve reakcije nikod koga. Tako se izvinjavam svima koje je povredilo ovo što sam ja rekao i idemo dalje. I verujem i posle tog izvinjenja mog je sve stalo, kao da se ništa nije desilo. I ja verujem da se on izvinio bez obzira što kažem, opet, ne mislim da je kriv, niti on sigurno misli da je kriv, ali znači, treba da se izviniš kad vidiš da si nekog povredio, kao na ulici, kad nekog zakačiš laktom, slučajno ti gaješ izvini. Ne ulaziš s njim u rasprave, ja imam pravo da hodam, da držim ruku ovako, razumeš, prosto ta neka zrelost intelektualaca je mnogo nedostajala. Da su intelektualci stvarno ono što bi trebali da budu, ne bi bilo moguće da nam se desi ovo što nam se desilo. Pa jedna od velikih zamerki post
oktobarskih ili post-oktobarskih političara jeste zašto nisu napravili neke korektivne mehanizme da demokratija može da reprodukuje sama sebe, a ne da ovako brzo slizne u autokratiju. Prvo mi I svi ti intelektualci su te godine, upravo 14. 15. Želeli možda u Vučiću da vide nešto novo, davali mu podršku. To su takozvani beli listići ili preletači i Basara i Pešićka i... Ja mislim da beli listići nisu imali uopšte u glavi ideju da će njihovo delovanje da pomogne Vučiću da dođe na vlast. To nije bio razlog. Oni su bili nezadovoljni kvalitetom demokratije, ili to tako da kažem. Znaš, i pucali sebi u nogu. Tako je, tako je. Oni nisu prepoznali trenutak, znaš, da činjenica da demokratija nije bila dobra kvaliteta, ali je činjenica da to sve deluje kao divna uspomena iz detinjstva u odnosu na ono što će uslediti. Znaš, ja stalno govorim ljudima, dajem jedan banalan, idiotski primer. Kad se Srbija kvalifikovala na svetsko prvenstvo u fudbalu 2010. godine u Južnoafričkoj republici, na toj poslednjoj utakmici koja je bila na stadionu Crvene zvezde, Tole Karadžić kao predsednik Fudbalskog saveza Srbije i Boris Tadić kao predsednik Srbije popili su po čašu šampanjca. Tako je. I kažnjeni su sa po 60.000 dinara, koje su platili i Tole Karadžić i Boris Tadić kao predsednik Srbije. Boris Tadić je morao da se pojavi na suđenju, tako je, i da da izjavu plati i da bude kažnjen. I da se izvini. Tako je. Okay? Znači, evo, ako sad ljudi vide bilo koju okolnost u kojoj, ne Vučić, nego bilo ko od prvih 20 naprednjaka plaća kaznu za nešto, kako bi ti rekao, to je jedan mali primjer na kome mi možemo da poredimo ta dva režima. Ja gledam silne neke, opet ti kažem, gomila ljudi koji komentariše ovo vreme nisu svedočili najbitnijim trenucima. Gledao sam ovog Dejana Vuka Stankovića pre neki dan, koji objašnjava kako je gore bilo opozicija u medijima 2012. na izborima nego danas. Pa prijatelju, sram te bilo. Da? Sram te bilo, ću podsjetim ljude da je TV Prva donela odluku da će da radi dve emisije sa dva kandidata pred drugi krug predsjedničkih izbora, Toma Nikolić, Boris Tadić, obojica kod mene. Boris Tadić, njegov kabinet je prepustio naprednjacima da biraju da li hoće prvi ili drugi. Pa to, kako bi ti rekao, to je do te mere liberalno da ja... Zamisli iz današnje perspektive to. Afirmativni prilaz Tomislava Nikolića, bez obzira što ste vi drug sa Tadićem, bez obzira što... To nikakve veze, ja mislim... Svi znali da nećete glasati za Nikolića. Tomin je jedan od najboljih intervjua Tomi Nikolića u životu. Jeste, ja sam tad prvi put čuo da on zna da svira gitaru. Koliko se sećam. Šta više mislim da je trebalo i da uzme gitaru nešto da svira. To su bila dva vrhunska intervjua. Moj ugao gledanja kao komičara, pazi, koji se bavi zabavnim programom. Ja nikad do tada nisam radio razgovore tog tipa. Prosto nije. Ali ja sam razumeo šta se tu dešava. Znaš, ta emisija je najpopularnija u zemlji, narod gleda, oni žele da se predstave. Ja sam svoju ulogu video kao čoveka koji treba da predstavi njihove karaktere i da narod na osnovu dva potpuno objektivna predstavljanja dva kandidata donese odluku kojim je bolji, kojim ima bolju politiku, kojim je simpatičniji, šta već hoće i da na osnovu toga glasaju. Nisam uopšte razmišljao o tome da nešto kao, znaš, poturim nogu Tomi ili da poguram Borisa ili šta već. Znači, bio sam maksimalno objektivan i u razgovorima tada koji su se dešavali van emisije i sa jednima i sa drugima, sam i stalno ponavljao da mene uopšte ne interesuje ko je bolji nek pobedi na izborima, to ne menja ništa u mom poslu, jer ja nemam ništa protiv Vučića. Ja šale pravim na osnovu naslova u novinama i komentare na osnovu poteza predsednika države. To je funkcija. Dakle, ja imam odnos sa funkcijom na kojoj je bio Boris, imao sam isti odnos, pa on imao sam isti odnos, znači Toma Nikolić imao sam isti odnos, znači kod mene se ništa ne menja i da se sutra promeni vlast, kod mene se ništa neće promeniti, razumeš me? A mi smo ovde, kad si spomenuo tu polarizaciju medijsku, došli do jedne polumat situacije. Svi ovi koji su sada očigledno na jednoj strani, kako sutra kad se promeni vlast, šta će da rade? Kako će sada da kritikuju one s kojima su sada, ne znam, zajedno u stranci ili šta već? Znaš, tako da, tvoje trajanje u medijima je zapravo najteži zadatak. To je najteži. I ti treba da izbjegneš sve zamke koje umeju nekada budu vrlo primamljive da bi opstao toliko godina. Pa zato pitam, pošto, kažem, cenzura je uspostavljena tih godina, da je danas zahvatila maligne razmere. Apsolutno. I imamo dva pola.
Mislim da medijska scena prati i političku scenu. Dakle, dva pola u politici, dva pola u medijima. A ti se pokušavaš da pronađeš prostora za slobodno tržište. Ljudi, ja sam Ivan Ivanović, ja sam onaj koji je započeo program Nova S i rekao, dobar dan, ja sam Ivan Ivanović, ovo je Nova S i krećemo sa tim. Posrećilo nam se da smo prenosili onu sudbinsku utakmicu Srbija-Portugal, odnosno Portugal-Srbija. I ja sam onda rekao, ovaj Šolak je stvarno taličan. Jer tim s golom u zadnjoj sekundi Mitrovića smo se kvalifikovali. Pa ne, mi kad smo počeli, to nije bila ta utakmica, ja mislim. Mi smo počeli 2019. To su one prethodne kvalifikacije. Kad je bilo, ako se sjećaš, ono da li je penal, nije penal, kad je lopta udarila u nos pa u ruku, pa nije sviran penal i tako dalje, tako dalje. Znam da je gost u studiju bio Saša Popović, imali smo i ovo Gorana Stevanovića, trenera, i aktivirali gledaoce. Sjećam se da su meni na poruke su mi slali Kolarov i Deki Stanković, objašnjavali su mi taktički šta je to što mi... Sad, to je ta, kako jedna, znaš, kako jedna televizija uspeva da poraste i da napravi nešto, znaš, kad ti imaš čoveka, ti imaš dobre kontakte, ljudi znaju da nisi smrad, ti sad radiš fudbal, okej, imaš dobar osjećaj, ali, znaš, neko ima volju pa ti pošalje ono kako izgleda ta transformacija 4-4-2 u 3-5-2, drži, ne daj, znaš, i onda sve nekako ide na bolje, znaš. Šta onda, šta radiš na blicu? Vidi ovako, ja... Jer svi smo znali, Nova S, šta će biti. To je publika koju je prethodni B92 imao, opozicioni, očekuje ono antivučićevsku kampanju itd. itd. Prelazak Olje, prelazak svih onih koji su protiv Vučića. Iako nije prelazak, to je... Mi smo imali jedan... Pa i Olje i ja smo došli iz svojih dnevnih soba. Ja sam u mojoj dnevnoj sobi radio emisiju, a Olje je bila na Svetoj Jeleni u svojoj dnevnoj sobi, prognana još 2014. I nas dvoje smo faktički bili jedini program te televizije sve do septembra 2019. I mislim da smo mi našim radom i našim kredibilitetom otvorili vrata ostalima koji su prešli. Mi nismo prešli, ostali su prešli. Ali to je logična stanica. Pa vidi, nije. To je logična stanica u tom trenutku i da i ne. Jer niko osim mene i Olje nije došao iz nekog bunta ili ne znam nija čega. Ljudi su se rastajali sa tortama i farewell partijima i onda prelazili, menjali posao, razumeš me. Tako da, osim mene i Olje, niko tu nije nešto digao neku revoluciju, pa se pojavio kod nas, nego su ljudi prosto menjali posao. Ta televizija daje jednu slobodu, zaista, u tom smislu nekom niko te neće dirati zato što si rekao nešto o Vučiću ili o Đilasu, možeš to da radiš, ništa nije, da ne misle ljudi da ti ako zezaš Đilasa da će neko te zove i šta ja znam. Ali oni imaju neke svoje sad biznis varijante u okviru United Medije koje su njima bitne. Znači, u svakom slučaju mi kad smo se to pre 2019. dogovorili, plan za Novu nije bio da ona postane simbol borbe protiv Vučića. Plan je bio da se pravi velika zabavna televizija koja bi mogla u jednom trenutku konkuriše za nacionalnu frekvenciju, koja naravno da bi imala nacionalnu frekvenciju mora da ima informativni program i da taj informativni program bude kvalitetan, objektivan, pravovremen i tako dalje, sve ono što on treba da bude. Ona je s godinama skrenula u to da ja ni ne znam osim mene da li imamo neki zabavni program koji mi proizvodimo. Znači imamo te formate kvizove i Survivor i sve ostalo je više politički program nego zabavni u pravom smislu te reči. Znači, tako da to sad ne mora bude nužno loše, ja ne ulazim u to. Uglavnom, mi danas nismo ono što smo trebali da budemo na osnovu tog prvog dogovora. To je došlo iz objektivnih razloga. Možda tada niko nije očekivao da će biti i Portal, i Nedeljnik, i ne znam ovo, i ne znam ono, i da će doći 300 ljudi, i da ćemo mi tu primiti 100 ljudi iz Informera, Kurira, Aloa, i šta ja znam, Blica. To ljudi ne znaju. Ima 20 ljudi iz Blica koji rade kod nas, razumeš me? Tako da, mi imamo... United Media ima normalnu poslovnu saradnju, razmenu sa Željkom Mitrovićem i Pinkom. United Media proizvodi, kao što proizvodi Večesinom Ivanovićem i Utisak Nedelje, United Media tako proizvodi i Zvezde Granda i praktično Ženu na Pinku. I Željko Mitrović im plaća za te emisije. Oni njemu plaćaju za 50 kabelskih kanala. Znači, biznis normalno funkcioniše, razumeš? Mislim da je stvoren neki privid, da je tu neka... Bipolarnosti. Pa vidi, evo ti ovako... Đuričko radio emisiju na Dodikovoj televiziji, niko nije rekao da se proda Đuričko, tako?
Nikola ko je govorio na protestu na Terazijama ima emisiju na Prvoj, niko nije rekao da se prodao. Sudija Majić je prodao seriju vlasniku Kurira, ne Telekomu, vlasniku Kurira koji onda to sa Telekomom napravio seriju, niko nije rekao da se prodao sudija Majić. Bijela, Ceca, normalno glumci glume u serijama, filmovima koji su te, niko nije rekao da su se prodali, je li tako? Znači tu sad kao neko, neko je odlučio da ja jedini ne smem da radim ništa, da što tu to mene odmah da kažem, da budem fin, ne zanima. To mene ne zanima. Blic TV je televizija koja, iako postoji dve godine, ona nije ostvarila svoje potencijale, niti stigla tamo gde bi možda mogla. I oni imaju želju da malo više se posvete televiziji. Naravno, ni ja isto ne vidim šta bi bio mudri potez nego da dovedu mene i moje dve emisije i neke nove formate koje ćemo da radimo. Ja tu vidim priliku da prvo razrešimo tu tvoju dilemu sa papira. Da li zaista ne sme se radi ili ipak možda može negde da se radi? Ja kažem da je to Minsko polje takođe, i da si ti probio standarde godinama. Jesam, i kad sam došao na Novu, to je bilo, znaš, šta misliš da su ljudi bili u fazonu? Da, da. Kakva genijalna ideja. Mislim, razumeš, tako da ja verujem da ćemo, ja i ljudi iz Blic TV-a, uspeti da tu televiziju malo podignemo, da pre svega sama činjenica da će da imaju jednu premium takvu emisiju koja će se odvijati normalno, da će to možda objasniti ljudima da ipak tamo možda može da se radi i onda ćemo da imamo kakav će to efekt kada ima na sve ostale kolege koje u ovom trenutku misle da nigde ne mogu da rade. Možda mogu, možda ni jedan urednik nije imao dovoljno hrabrosti da proba. Mm-hmm. Ja sam inače uvek govorio da mi ne možemo znamo gde su granice naše slobode ako ne idemo do tih granica. Upravo o toj slobodi, ali i o ovim poslovnim kontaktima koje narod ne zna, u drugom delu emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Emisija Bez ustručavanja na vašoj KTV televiziji. Ivan Ivanović, moj večerašnji gost, još jednom hvala na odzivu i na dolasku. Hvala tebi na pozivu. Ima jedna stvar koju sam teo da kažem, ako mi dozvoliš. Izvoli. Tebi sam rekao pred ulazak u studiju, ali bih volio da ljudi znaju, pošto si ti pisao taj tekst u Danasu, da ljudi ne misle da sam ja došao zato što je kao neki lep tekst o meni, nego taj tekst mi je pokazao da eto, ima jedan čovjek koji razume šta je ovo što ja radim sve ove godine i koji razume odnose u medijima. I zaista sam teo da uzvratim dolaskom na to i da ti iskažem javno poštovanje, da stvarno je retka pojava u ovom našem poslu da neko koristi mozak, da je u stanju da nešto razume, a još je ređe da i kad nešto... Incident u mom radu. Ne, još je ređe da kad nešto razume, da ima hrabrosti da to i napiše javno, bez nekog razmišljanja o tome da li će se to i kako obiti tebi u glavu. Prvi motiv da napišem taj tekst jeste što ja ne volim pravdu rulje i ne volim linč. Naravno. Dakle, i sutra i kada Vučića linčuju, ja ću pisati protiv tog linča i tražit ću nešto da opravdam to. Iako će mi biti teško, ali verovatno ću naći. A vidi, batina uvijek ima dva kraja i kao što smo pričali o Dinku, tu možeš da vidiš u 10 godina kako se nađeš s jednog kraja batine na drugom kraju. Tako je, ja pozivam gledalce da pročitaju moj upravo tekst u Danasu ne o Dinku, nego o onima koji ga napadaju. Da. Dakle, mene, Dinko kao Dinko, jer zvao sam ga naravno da dođe i protiv sam linča, ali tačno kada vidim ljude koji ga linčuju, oni su mi problem. Nije mi problem Dinko. Nije, tako mi je i problem... Se radi tu, ja sam recimo... Hajka protiv tebe. Ja sam nekoliko puta bio linčovan u ovoj svojoj 15-godišnjoj karijeri. Za razliku od Dinka, bio sam linčovan s obe strane. I od strane desničara i od strane ovih upravo liberala. Upravo to. I ja sam imao periode, znaš, kad je policija čuvala moju ćerku i mene i tako dalje i mislim... Do ozbiljnog nivoa je to stizalo. Stizalo je da se bija bavi zaštitom mene i moje porodice zbog pretnji koje dobijam od desničara i tako dalje. Niko mi nije branio od ovih ljudi koji danas, niko, nikada. Okay? Niko nije mislio da treba postoji sloboda govora, niko nije mislio da ja kao komičar imam pravo u emisiji koja je značena kao za jebanska, da u delu koji se bavi humorom budem slobodan i da radim humor onako kako ja mislim da treba. Ovi, znaš, desničari, oni hoće te ubiju, to je vrlo jasno. Hoće da te ubiju, ti polome noge, ti si izdanik i tako dalje. Ali ova druga strana je
užasno perfidna. Mm-hmm. Pravi su zlotvori. Oni samo nemaju mišiće da ostvare ovu filozofiju koju imaju desničari. Ali njihov voljni moment da ti unište život je jednako intenzivan kao i kod ovih desničara. Znaš, oni će te diskreditovati na svakom koraku. Oni će se takođe organizovati da u 5-6 novina izlaze tekstovi protiv tebe koji nemaju nikakve veze s istinom. Znači, tu stalno ponavljam, što sam pričao kod Galeba, tu priču o silovanim muslimankama, na koju se pozvala i Biljana Sabljanović pre 5 dana. Znači, kako bih rekao, 14 godina nakon tog događaja gde svaka budala zna da ja to nisam rekao i mogla je da proveri. To je to. To je priča koja je plasirana na tim kanalima. Znaš, Vukašin Obradović, Mira upravo Karanović, tome, šta ja znam. Upravo o tome znaš. Želim da, ne bih da izazivam sudbinu, ali ja desničare vidim njihove mišiće, ali voljni moment je nikakav. Pa oni imaju taj kao, vidi, oni, znaš kako to ide, ti kad si lupam, hoće neko da te prebije. Ako te ne sretne 3 dana, on onda se vrati u normalu pa kaže, mamicu ti tvoju. Ali nemaju mišiće, oni imaju veliki stepen osvetu ljubivosti. Pa imaju, da. I bavio si se borilačkim veštinama. Ti refleksno dižeš gard prema desničarima jer očekuješ opasnost. Ili samo pokriješ glavu. Ili samo to. Ali ovo je nož u leđa. Jeste, ovo je svet koji je zapravo deo tvog sazvežđa ili deo tvog sveta. I vidi ovako, deo mog nije zato što ja od prvog dana imam neko svoje sazvežđe i ne mešam ga s tuđim sazvežđima. Dobro, ti si planeta za sebe. Da, ali razumiješ šta hoćeš da kažeš i generalno jesi u pravu. Ja to vidim, ovako vidim taj problem. Ovi ljudi i da hoće da shvate, objektivno su sprečeni da razumeju o čemu se tu radi. E ti ovde znaš da ovi ljudi mogu da razumeju. Mm-hmm. Oni znači ili su toliko zli da nisu hteli ili su razumeli, ali žele da ti urade nešto drugo, ili ih toliko boli uvo da neće ni da potrošaju, što je češći slučaj, ni 2 sekunde da razmisle o tome. Znači, ja sam siguran da kad su ljudi komentarisali tu epizodu, da 8 od 10 koji su komentarisali uopšte nisu ni pogledali, nemaju blage veze šta je tu bilo. Jer ti stalno imaš, zašto oni stalno pričaju kako to ne gledaju, kako je to seljačka emisija, ali svako ima potrebu da prokomentariše nešto što se u toj emisiji desilo, nešto sam ja rekao, da li je to dobro ili nije dobro. Pritom sve vreme milioni ljudi na prostoru bivše Jugoslavije gledaju tu emisiju. Da. Bez obzira da li je ona na nacionalnoj frekvenciji, na kablovskom kanalu, na YouTube-u, milioni ljudi gledaju tu emisiju već 15 godina. Da. Emisiju koja, kako bi ti rekao, dosta šara, nema neki stav u smislu, mislim, znaš ti neke one najbitnije stvari u životu i moje opredeljenja po tom pitanju, ali ja nisam ovca koja nešto ide za nekim stadom, nikad bio. I u suštini vidim tu poziciju kao priliku da se upozori na opasnosti za društvo u najširem smislu te reči, razumeš, tako da ne znam. Ali pričali smo pre emisije i ti si rekao da intelektualci stoje na vrhu brda, da bi bila jedna vrsta osmatrača. Ajde kroz primer jedan da ti to dam, jel može? Goran Marković je imao skoro gostovanje gde se, kod Šuvljanskog i gde se požalio da već 5 godina ne može da snimi ni jedan film. I naravno to je sad čitava serija tekstova, strašno, tragedija i tako dalje i tako dalje. I ja mislim da je strašno. I da jeste tragedija, ali u toj situaciji u kojoj Goran Marković, ja sam već 6 godina. I ima još 5 novinara koji su u istoj situaciji. Znači, kad ti kažem u toj situaciji, ja ne pričam o emisiji već s Ivanom Ivanovićem. Ja pričam o tome da ja osmislim kviz i da niko ne smije me primi na sastanak gde bi ja to prezentovao da radiš nešto. Znači, nisam ja voditelj, ništa, samo sam moje format, izvoli, radi ga. Znači, niko na sastanak ne smije me primi. To je potpuno ista situacija. Da. Koja nikog nije pogodila. Naravno, prva reakcija je ljudi, ti sad sebe porediš sa Goranom Markovićem. Tako je upravo. Ali to je ova priča o kojoj pričam. Mm-hmm. Znači, Goran Marković sedi na vrhu planine i treba je to da prepozna 2014. godine i da se tada bavi time da nikad ne bi došlo do njega. Mm-hmm. Da javi kažem, nama dole, ej, majstori, stiže talas. Polako. Tako je, to. Stiže talas. Međutim, sad nema da Goran Marković izuzetno poštujem. Nije on tema. Naravno, tema je metodologija i sistem. Mm-hmm. Režim je to prepoznao. Režim je video, vidi ove cavice, sad ćete da vidite. I idemo jednog po jednog, cak, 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 cak. Ti danas možeš da nađeš moje izjave iz 2016. godine gde ja ljudima objašnjavam da mi moramo da napravimo čeku za medveda na ulasku u selo, a ne da svako ispred svoje kuće čeka mečku. Pa kako ti Bog da, koju pušku imaš, kako gađaš i tako dalje. Dalje. Nikad niko nije hteo ništa da posluša, uvijek su bili komentari šta ja ako taksista tu ima solim pamet, pametnim ljudima. I pametni ljudi su sačekali da ih mirno odvedu na giljotinu. To nas je dovoljno dobro. I tako i dan dan. Ne ja, ima još primjera tu. Mm-hmm. I ja sam propustio sigurno da reagujem na nešto pre Olje Bećković. Promaklo mi je.
Možda je negde službeni gradski čistoće ostao bez posla i da je to u stvari bio znak koji treba svi da prepoznamo, pa nismo. Ali ako stvari idu tako, pa Olja Bećković, pa Ivan Ivanović, pa ovo, pa ono, pa ti čekaj, druže, šta misliš ti da će se desiti? Kako to misliš da to neće doći do tebe? Da. Razumeš? Tako da je tu, tu smo mi imali veliki problem. Znaš, ja mislim, poštujemo ovo što ljudi iz Proglasa uradili, velika stvar, prekasno. 2023. 2023. vi kapirate, treba se organizujete. Pa što ćemo kažemo, sam, ne znam, ja sam 2016. počeo svoju kampanju da je najvažnije da ljudi izađu na izbore. Da. Pa što ti, da. Jer stvarno misliš da sam ja pametniji od onoliko intelektualaca iz Proglasa? Šta je problem onda? Problem je što svako čeka da njega pukne po njegovim leđima i tek tad reaguje. Čeka, šta je problem onda? Lako, lako su korumpirani? Nisu, ne, lako ne, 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 oni su nezainteresovani za društvo. Ali nezainteresovanost podlazi, izlazi iz nekog konformizma. Da, ali oni su nezainteresovani zato što oni misle da, neću sad da kažem, sad su se zainteresovali, nešto je tu krenulo se dešava, super, čestitam, bravo. Ali ovaj period, nezainteresovan, što ti si kao tu profa na faksu, bre, što ti kao, koga boli ovdje, dole, bre, ovaj Zjerkovića, ajde, bre, beži, bre, tamo, bre, se ne, to je ispod moje časti. Njima ispod časti, svaki njihov odgovor je uvek, to je ispod časti, ispod mog nivoa. Pa nije jeste ispod tvog nivoa, druže, ali tvoja uloga jeste da se spustiš ispod tvog nivoa da rešavaš probleme. Jer kad stvari dođu na tvoj nivo, tebe nema ko da brani, jer su svi poginuli umeđu vremenu. Jer intelektualaca po prirodi stvari ima manje nego običnog sveta. Aj, tako onda da se kažem. Često ponašaju kao generali bez vojske. Pa jeste, ali to je sad... General, znači, mi sada slušamo status. Izjave, mi sada slušamo izjave, znači, mi ništa pametno ne čujemo od intelektualaca. Mi u poslednjih 10 meseci od naših intelektualaca smo čuli da moramo svi da izlazimo na izbore i da moramo da se ujedinimo. Izvini, ali... Malo je. Dve možda, ne, dve možda ne vijoge su ti trebale da to shvateš još 2014. Da. Okej? Okay? Što znači da su oni svi mogli to da shvate tada da ih je interesovalo. Bo ih nije interesovalo. I onda sad kad su oni prepoznali da je trenutak, sada oni forsiraju, sad je trenutak, narod izginuo, umoran, izmrcvaren, ne veruje nikome. Razumeš, znači to je potpuno, ja razumem građane. E, da bismo razumeli takođe situaciju, to je da je iza Vučića ostala masovna grobnica opozicionih lidera i nekadašnjih tradicionalnih stranaka. Da ne postoje, da ne postoji stranka koja bi mogla da mu konkuriše. Postoje, na primjer, koalicije, postoje neki savezi, sada prvi put posle 10 godina, ali ne postoji jedna struktura, dakle, politička. I onda je narod pribegao od time da više ne veruje političarima, da je našao substitute u glumcima, u voditeljima, yes, u novinarima i tako dalje. I sada je tvoj transfer veći od transfera, na primjer, da sada Marinika pređe u SPS, na primjer. Da Mariniku bi rekli, pa dobro, mnogi su prešli, neka je prešla i ona. Da. Ali ti si, tebi se mnogo više veruje i da teret na tvojim leđima... Jer vidi, ako mi se stvarno toliko veruje, da, pa šta vas košta da mi verujete do septembra? Evo, pa sačekajte. Zato što je to poverenje da široko, a nije duboko. Pa. Ja, to sve nije moj problem. Da. Znači, u suštini ja sam sa Luksemburške prešao na švajcarsku televiziju. Ok? Mm-hmm. To je suština cele priče. I sad grupa ljudi pokušava da me ubedi da je veći patriotizam biti na Luksemburškoj nego na švajcarskoj televiziji. Zato što sa te luksemburške televizije su mogli da čuju opoziciju, mogli su da čuju svakakve stvari, a ovaj, o Vučiću... Ja mogu ovako da garantujem. Ja mogu da garantujem svima. Blic je nešto novo, sa nekim pedigreom koji nije baš zadovoljavajući, jer su i oni iz onog sveta, dakle, drugosrbijanskog, građanskog, demokratskog, koji je dao podršku Vučiću i dao mu u vreme stabilokratije prostora da radi ovo što radi. Pa sad da kažemo da li mu je dao podršku, ne znam, ali nije ga rušio svakako. E, ajmo da kažemo. Aj tako da kažemo. Da su, jer za Blic su disciplinovani pisali... Disciplinovani su u tom... Mislim, Olja Bećković je pisala za Blic pre 3 godine, dakle, 4. I Nebojša Krstić, tako i je. Mnogi tako su pisali. Nije da ovaj baš, ti rekao, ja te razumem potpuno, neću da branim Blic, opet ti kažem, nisam počeo da radim tamo, ne znam kakva je situacija. Evo ja, narod, ali... pitam, da li znate popularnu političku emisiju sa Blica? Ba nema, ne naravno, da. Basara je na Kuriru, o Informeru da ne pričamo, dakle, neke televizije su pravili brand sa nekim političkim emisijama, yes. Blic to nema. Mislim da se Blic još uvijek nije bavio televizijom na taj način.
Mm-hmm. Oni su počeli da rade, imaju jaku želju da to bude zabavni kanal, to je više nego očigledno, oni imaju najviše emisija od svih kablovskih kanala, 20 i nešto TV lica, uglavnom je opredeljenje programskoj šemi da to bude zabavni program, imaju formate, kvizove, show programe i tako dalje, tako dalje. Informativni program je nezadovoljavajući po mom mišljenju, ali informativni program nije ono čime se ja bavim. Informativni program je možda i ovde gde radim, po mom mišljenju nezadovoljavajući, ali ja se time ne bavim, to nije moje polje delovanja. Ja se bavim zabavnim humorističkim programom, ja tamo idem sa idejom da radim ovu emisiju na isti način kako sam je radio ovde. Ako to nije moguće, neko će morati da dođe i to da mi saopšti, da mi da otkaz ili šta već. Znači, Ceca Bojković je rekla, mi novac od Telekoma dobijamo za naše glumačko angažovanje, ne za naše političko delovanje. Ja sam dogovor napravio za moje autorsko, voditeljsko, humorističko angažovanje, a ne za političko delovanje. I mene niko nije zvao da bi dao podršku Vučiću i pojavio se na mitingu SNS. Da, govorimo o očekivanjima. Ti si mnogo više od voditelja. Ti si mnogo više od komičara. Ja ti opet kažem, ja ću, ako se ništa ne promeni, probaj tako da razmišljaš ne samo ti, nego svi ljudi. Mm-hmm. Ja razumijem skepsu svih vas. Situacija deluje potpuno nenormalno i nemoguće. Sad odjednom kao može da se radi. Ali ako se zapitaš, ajde da kažemo, od 2014. ja nešto radim, a od 2015. imam ozbiljno. Kad je pao helikopter? Ja mislim 14. Eto. Na konferenciji za štampu, na konferenciji za štampu povodom pada helikoptera je se prvi put desilo da se neki novinar javi i postavi predsjedniku pitanje o nečemu sasvim desetom čime će predsjednik da se bavi. Tada je novinar Informera Crnomarković ustao i postavio pitanje, pazi, konferencija je o padu helikoptera. On postavio pitanje šta mislite izjavi Ivana Ivanovića da smo mi iz Informera vaše publice. To je, kako bi ti rekao, jesi sećaš da je neko reagovao i kao našto ovo, šta vi sad prozivate nekog komičara na konferenciji o helikopteru, tako. Mi danas imamo situaciju da svaka njegova konferencija, rešetanje po peri Miki, Žiki, Lazi, nema blage veze sa životom, sa tom temom. Niko se me nije branio, niko se nije bunio. Svaki pakao koji se dešava ljudima, ja sam ga već proživao. Isto tako, ja sada ulazim u nešto što ljudi ne mogu da razumiju, jer se stvari tradicionalno meni prvom dešavaju, i naravno ja hitam ka njima, pa ih presrećem i tako dalje, ali ja ti opet kažem, moje namere sigurno nisu da sam se nešto prodao ili da ne znam šta. Moje namere su da pravim istu emisiju. Svi sada mislite da je to nemoguće, naravno, moje je da probam da li je moguće. Ako nije moguće, ja neću raditi. Biću opet bez posla i neće niko imati razlog da se... A veliki gubitak za nas. Pa što je gubitak? Ne bih rekao da postoji neka strašna ljubav, s obzirom na to koliko se sumnja u mene. Razumeš? ne. U tom čuvenom intervju sa Aleksandrom Vučićem, ja se sećam da ste ga opomenuli, to je bio divan trenutak, da ste ga opomenuli i rekli, gospodine Vučiću, ja nemam gazde, možda drugi novinari imaju, ja nemam. Ovde su ljudi naviknuti... Ja i danas dokazujem da ja nemam gazde. Upravo, ali ljudi su naviknuti da novinari, voditelji, političari imaju svoje gazde. E sad, kako ih odučiti od toga i reći pa, ljudi... Ja ne mogu da smislim bolji način da ih odučim od toga nego ovo kako ja živim i radim. Znači, nikada nisam imao gazdu, nikada nisam sprovodio neke naredbe nekog vlasnika televizije, svirao muziku koju on hoće ili šta već. Znači, nikad nisam bio zaposlen na televizijama na kojima se emitovala moja emisija. Uvek sam nezavisna produkcija koja u kooperaciji sa njima proizvodi program. Uvek sam insistirao na uredničkoj slobodi, nikad nisam dozvoljavao da mi se neko meša preterano u scenario. Naravno, postoje neke zakonske ograničenja gde ti onda nešto uradiš pa ti neko kaže čekaj, ovo po zakonu ne sme, pa ti izbaciš, ali suštinski ja to nikad nisam dozvoljavao. Nisam dozvoljavao ni ovde na United Media. Ti možeš da vidiš da nekada postoji neki pravac koji svi peglaju neku temu, nikad mene nećeš videti u tome, a koliko sam primetio ni Olju Bećković. Znači, prosto, ti posle 15 godina karijere imaš neko ime i prezime, neki kredibilitet, ja razumem sve to i ja ga imam, ja to demonstriram svakog dana. Znači, ja sada bukvalno želim da probam da li je moguće da se tamo radi ova emisija. Ako jeste, ja sam pobedio.
Ako sam pobedio, veruj mi da je zasluženo posle desetogodišnjeg pakla i svega što sam ja pratio. Ja mogu ti ukratko ispričan za ovih 10 godina. Ne postoji društvena grupacija u Srbiji koja nije u nekom trenutku bila protiv mene. Ne postoji. Znači, od profesora intelektualaca, levičara, gej organizacija, do desničara, četnika, ustaša. Znači, ja sam prvo bio četnik 2010. Onda sam se pretvorio u ustašu posle Mesića. Onda je bilo da će da mi siluju ćerke. Onda je bilo da će mene da ubiju. Onda je bilo pretnji toliko da policija bukvalno se nije odvajala od mene 3 meseca. Onda je malo neko vreme sve bilo normalno. Onda sam postao drugosrbijanac, pa i sad to. Znači, ja koji sam služio vojsku, živim ovde ceo život, plaćam porez, imam 2 dece, kako bih ti rekao, ne vidim scenariju u kome ja mogu da budem protiv ove Srbije, jer sam dokazao 1000 puta koliko je volim, koliko mi je do nje stalo. Onda idu, ne znam, poplave u Obrenovcu, ja organizujem teleton, ove druge televizije kad su čule šta mi radimo, odmah su na brzinu, na prečac organizovali i one. Od našeg teletona si mogao da vidiš 10 kuća u Brenovcu, to je sad ta razlika šta je TV lice i šta je veliko TV lica, je tako da kažemo. Znači, ja sam pratio, i to je vrlo zanimljivo, teleton sam organizao zajedno sa fondacijom Blica, kad su bile poplave u Brenovcu. One 3 bolnice koje sam renovirao tokom emisije, sam radio sa Blic fondacijom tada. To svi zaboravljaju. Pa 14. je to drugo vreme. Okej, okay, dobro, dobro. Ne, ja ti samo kažem, tad je da, bio Vučić na vlasti, Blic je bio, ako ga smatramo danas režimskim medijom, bio i tada, nije bio opozicija, je li tako? Nije Blic bio, bio je Vesa Simonović Blic, tamo, Simonović, ali nije da. Vesa treso toliko, kako bi ti rekao, kavez. Pa kada je svišao se, sela sve u redu, hoću samo da ti kažem taj put. Mi smo pokazali 10 kuća sazidano od novca iz te emisije i puštena su te kuće, useljeni su ljudi, i kad je bio taj događaj, iz kabineta je zamoljen direktor prve da mene ne zovu na taj događaj, da se ja ne pojavim. Što je on prihvatio, ja sam isto rekao, koga boli ovo, meni je bitno, smo ljudima obezbedili kuće. Ali još ti kažem, to su stvari koje se realno dešavale svakog dana meni, gde nikog nije bilo briga, druže. Znači, bukvalno su stalno ponavljali, ti nisi novinar, to se ponavljalo do pre godinu dana. Dok sam počeo ja sam da vičem, ja nisam novinar, ne, ono je, sramotite me, stavljate u isti koš sa njima. Razumeš? Ali... Jeste Delije za nešto prozivali? Jesu, Delije su mi, meni je zabranjeno da idem na zvezdine utakmice i futbol i košarku od 2000. Uz onoliku ljubav koju si pokazivao prema tom klubu. Ti kažeš, što 2018. godine oni su se naljutili na mene zbog neke moje izjave iz Moskve, razmišljajući njihovom glavom, jasno mi je zašto se naljutili, imali su pravo da budu ljuti. Ta rasprava se završila tako što oni tražili od mene da se izvinim, ja sam se izvinio i oni su rekli da zbog, oni sad kažem, oni, to je neka grupa gde si ti dopisuoš nekim navijačima, ne znaš ko su, nije bitno. Tu je, oni su odlučili da je meni zabranjeno dolazim na zvezdine utakmice i na košarku i na fudbal. I ja od 2018. nisam išao, bio sam na utakmici Zvezda Napoli, prva utakmica u Ligi šampiona, ali u principu ne idem na zvezdine utakmice, ni uprava me ne zove od tada, što je okej, okay, mislim, kako bi ti rekao. Takva je presuda i to je to. Pa dobro, o tome ćemo malo kasnije, pošto znam da si veliki zvezdaš. Nema veze, ja zvezdu, vidi, ja za zvezdu navijam svim svojim bićem kao i uvek, kao i celog svog života, da možda mi zabrani. Gledam utakmice na TV-u, i navijam ludački koji uvek, bacam nameštaj po kući i uvek želim da Zvezda pobedi i želim je sve najbolje. Mene politika ne zanima, Zvezda je veća i starija od bilo kog političara, bilo kog režima, a neozbiljno je biti navijač Zvezde ili navijač Partizana i očekivati da će Zvezda ili Partizan da budu neki buntovnički klub. Kako bi ti rekao? Dobro, dobro, na tu temu bih imao mnogo što. Pa to su dva državna kluba, razumeš? Ali... Znači, naravno, neka vlast više voli Zvezdu, neka Partizan, to nije prvi put. Nešto su se grobari bunili. Ovolika ljubav ka Zvezdi, pa, ne, samo ti kažem, nikad se nije desilo. Pa ja, kako nije, nije, prema Zvezdi nije, ali prema Partizanu jeste. Recimo za vreme Mirka Marjanovića. Pa koliko ti vas je voleo. Zvezda je propadala za vreme Toleta Karadžića i Borisa Tadića, koji isto bio Partizanovac. I Ivice Dačića, koji je Partizanovac. Prvi put je Pauk nosio kola oko Marakane kad je Ivica postao ministar policije. Ah. Prvi put ne bi ulazio to, da ti kažem. Uzimaju stadion Partizanu kad je Šutanovac bio ministar vojske. Pa dobro, ali nije uzet što je. Pa dobro, pa još samo to treba. Ali, hoću... Ja mislim sledeću stvar. Navijačke rasprave su mi gubljenje vremena. Grobarić je uvek
do poslednje kapi krvi voleti Partizan, mi ćemo uvek do poslednje kapi krvi voleti Zvezdu, nikad se nećemo dogovoriti i nikad ne učestvujemo u raspravama koji klub je pošten, zato što ni jedan od ta dva kluba nije pošten. I mislim da niko, ni navijači Zvezde, ni navijači Partizana ne treba se pozivati na poštenje, toga nema i nikad ga nije bilo. Ajmo o političkom poštenju. Vrlo pa toga tek nema. Pa zbog toga. Ajmo o tome, zato što neki ljudi veruju da je sada hladni građanski rat između Srbije protiv nasilja, strana kako čine tu koaliciju i ove druge koalicije u kojoj je okusnica SNS. E sada da to prebacimo na medije. Spomenuo si da United Media sarađuje sa Pinkom. Dakle, kao što se iznenadimo i kažemo, jaoj, nemam pojma, pa ovaj je bio sa SNS-om 2014. Jaoj, pa ovaj je bio u koaliciji na lokalu sa, ne znam, ja, SPS-om, pa ovaj je odavde, ovaj je odavde. Isto tako i ova novinarka je radila sa, ne znam, sa njom ili sa njim, ili ovaj novinar je bio u toj redakciji, a ovi mediji zapravo, evo, spomenuo si Praktična žena i Grand Show su zapravo iz ovog tabora. To mi pravimo, to se snima studio pored mene. Sad ću kažem, oni su studio 1, ja sam studio 7, a u studiju 5 su Olja Bećković i Lea Kiš. E to, kako to da ne zbunjuje prosečnog gledalca? Vidi, kažem nešto. Kome se servira da ovde traje građanski rat. Građanski rat, iza kamera. Građanski rat traje. Sad ovo će da bude, brate, rekli ti ja građanski rat. Ja o tome pišem već mesecima. Ok, građanski rat, hladni građanski rat, hladni tako kažemo, rat, on traje. Ta podela je takva. E sad vidi, ovo su neke normalne biznis stvari. Znači, ja ne ulazim, ne kažem ja da ovi ne treba da trguju. Ja samo kažem da ako se to tako odvije, onda cela ova priča treba bude malo opuštenije. Šta, onda mi tu... A zato što se građanima... Jer ti razumeš da Željko Mitrović u Dnevniku pusti neki film u kome je Žaklina Tatalović izdajnik par excellence, da je treba proganjati, da ne znam ovo, ne znam ono, neka to uradi i za mene, i za Olju Bećković, i za Kesića, a onda sat vremena posle toga emituje emisiju koju naša firma proizvodi. Pa, ali tako je, to je biznis. Ljudi moraju da shvate da su mediji biznis. To je biznis. To je kao, ovde se ljudima govori da je ovo 44. i da je Vučić blizu pada i tako dalje. I zamislite vi 44. godine ono iskrcavanje na Normandiji, a Goebbels pušta, nemam pojma... Franske pesme. Ili Clarka Gebla, ili nemam pojma. A ja ti kažem, evo, ja mislim... Nezamislivo. Je li ovo totalni rat ili nije? Sada, pa ja bih rekao da... Ja bih rekao da će taj rat sada da se fokusira na ona mesta gde rat i treba da bude. Ja mislim da zabavni program ne sme nikako da ima isto sudbinu koji je informativni. Znači, ja sam uradio sve što je u moje moći da zabavni program bude slobodan. I sad preporučujem kolegama koji se bave informativom, pošto ja nisam novinar, a oni jesu, da mučinu glavom i da razmisle kako će oni da oslobode informativni program. To je njihov zadatak. Pošto savjeti koje sam im ja davao svih ovih godina nisu bili dovoljno dobri za njih, oni ih ne uvažavaju, ja ostavljam njima da se oni brinu za informativni program, a ja ću se pobrinuti za zabavni program. Ja ću se pobrinuti za zabavni program, da zabavni program bude slobodan. Da ovo ne sme bude zemlja u kojoj ne smeš da ispričaš pet viceva o predsedniku. Idemo na kratki blok reklama, onda treći deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez ustručavanja. Ivan Ivanović, moj večerašnji gost. Dakle, govorili smo o tim vezama koje se kriju od građana. Građani pa, one se, vidi, izvini, sad ja te sve nešto, stalno te sečem, nemoj se ljutiš. One se ne kriju, ti si imao u Dnevniku Nove S je objavljeno kad je potpisan ugovor između United Medije i Željka Mitrovića. To je bila vest u Dnevniku. Znači, to nije ništa, se to ne krije, tamo je potpisana United Media, Grand produkcija, šta već. Znači, ti imaš, mislim, United Media je ušla u te produkciju tako što su kupili Grand i onda Grandovim resursima pokrenuli svoju produkciju. To je najveća produkcija u ovom delu Evrope. Znači, nigde u ovom delu Evrope se ne proizvodi toliko programa koliko se proizvodi u United Media. Jer samo ljudi
moraju da shvate da je to biznis, to je korporacija koja se bavi medijskim biznisom, koja je onda proširila sa toga na portal, sa portala na Nedeljnik, na pre toga na dnevne novine. Znači, to je sada medijska korporacija koja ima i print, i web, i televiziju. Razumeš? Tako da, mislim da ljudi to identifikuju sa N1 i Novom. To su samo dva njihova proizvoda. To je kao kad bi Maserati sad počeo pravi kamione. Ti sad kažeš Maserati, Maserati, naravno znamo svi ovo ono, ali ima i kamion Maserati, ti kažeš, evo vidi, ovi pravi kamioni. A kakav je kamion Maserati, nemamo pojma. Razumeš, mislim, to je, prosto je biznis, ja mislim da je nekako u okviru tog hladnog rata građanskog o kojem pričaš, strašno su nekako isforsirane neke uloge određenim ljudima da su oni to i to. Upravo ja to. Ne volim, znaš, da neko se probudi 2024. i mi sad svi treba da umremo od oduševljenja što se taj neko probudio. Ja kao neko koji je napravio stvarno velike uspehe u životu i intervjuišeći ljude koji su napravili velike uspehe u životu, mogu ti kažem jednu zajedničku nit koju svi imamo, a to je da uvek prvo tražimo sopstvene greške. Kad nam se desi nešto što nije dobro, kad u nečemu ne uspemo, svaki od nas prvo traži u sebi grešku, a ne u drugima. I to je razlika između šampiona i onih koji nisu šampioni. Šalu koju si ispričao u svojoj emisiji je zapravo tvoj scenarista na zavisi kako koju, neku scenarista, i neku... I prihvatio si da to prođe preko tvojih leđa. I sada ovaj prelazak, a ovo je timski prelazak, ne lični prelazak, nego je timski prelazak, isto daješ da to padne na tvoje leđe. Pa vidi, sve pada na tvoje leđe uvek. Znači, ti ne možeš sad, lupam, sve što se desi u ovoj emisiji, pašće na tvoje leđe. Nikog ne zanima da li tebi neko pomaže oko pitanja, da li je... Ako zaigra kadar, to će biti preko tvojih leđa. Neko će reći da u tvojoj emisiji ne valja slika. Ne možeš ti sa njima da objašnjaš da li je snimatelj kinuo, pa se to desilo. Nije, to nikog ne interesuje. Ti kad izađeš pred kamere i kada si ti nosilac neke emisije, sve što se desi u toj emisiji ide preko tvojih leđa. Znači, u mojoj emisiji je i normalno, jer u mojoj emisiji ne postoji ni jedna odluka koju nisam ja doneo. I u smislu vizualnog izgleda emisije i u smislu sadržaja. Tako da ja i prihvatam svu odgovornost. Dobro, ali sad i ovu odluku da odlaziš, odluku sa tobom odlazak, odlaze i ljudi koji recimo, su reditelj, sa tobom. Reditelj ne odlazi, reditelj ostaje, reditelj je... Ali, saradnici koji se pojavljuju sa tobom. Da, ali moj reditelj je sa mnom od prvog dana. I njega sam ja doveo na Novu i rekao im zaposlite ovog čoveka, on je super genije, zna mnogo, oni su ga zaposlili, on sad tamo ima celo odeljenje, direktor je tog dela, ta televizija ne bi izgledala tako kako izgleda, nije bilo njega. I mi sada, na primjer, on je izabrao da ostane, niti može da izneveri te ljude koji su došli sa njim, sviđa mu se posao, sve mu je okej. Rastajemo se kao prijatelji, znači nema nikakvog rata. Svi ostali scenaristi, producenti i tako dalje, bend, svi idemo zajedno vam. Ja mislim da bi tu trebali ljudi da malo da uzmu i to u obzir. Zato ima mnogo kreativnih, pametnih ljudi koji sigurno nisu budale da idu sa mnom. Baš zato kažem. U svakom slučaju, vidi, ja nemam... Opet ti kažem, situacija je takva da smo prinuđeni svi da o ovome razgovaramo pre nego što se sam događaj desio, znaš, tako da ja, eto, tako je, kako je, šta ćeš sada, ali vidjet ćemo od septembra, znaš, mene mnogo više, vas muči to, mene muči da studio bude dobar, da set bude dobar, da produkcijno budemo na nivou, ja uopšte nemam nikakve sumnje u sadržaj, niti u to kako će mi se da izgleda. Zbog poplave ljudi koji su se pokajali i oprostili Vučiću što ih je tukao, pa su otišli na njegovu stranu, a tebe s pravom ljudi percipiraju kao čoveka koji je zadao Vučiću udarac kad je odlazio sa prve, nije čekao na ga šutnu. Nije čekao giljotinu. Upravo to, nego je, ne znam, sada iskoksi što... beogradskog naselja, da, pa si ono prvi udario neki sucker punch kad nije očekivao. Dakle, sa tim nekim iskustvom ljudi sada se plaše da si se ono možda pokajao i sad se vraćaš na mesto zločina u drugom obliku. Mene malo... Želim da postavim pitanje u ime tih ljudi. Naravno, ja tim ljudima se i obraćam. Mene malo vređa što ti ljudi misle da ja do sada nisam imao nikakvu ponudu da se prodam ili da... To je malo podcenjivački prema meni, znaš. Da, ili da recimo, ako mislite da te Blic nije dovoljno dobro mesto za mene, malo je podcenjivački prema meni da mislite da mene nikad niko nije zvao ko je možda veći ili bolji od
od TV Blica. U nekom happy endu, da ova država žele da postane normalna, znači ja te vidim uz ja sam... Bujoševića i na RTS-u. To se neće desiti dok je Bujošević direktor RTS-a. Dobro. Ja razumiješ što pričaš, ja isto to mislim. Ali... Tijanić je nažalost umro. Tijanić je mene zvao na RTS-u. Znam, da je ja poživeo, povodu... verovatno bi se desilo. Desilo bi se, verovatno. Mi, kako bi ti rekao, ja sam procenio da bi na TV Blic to bilo moguće, da ja budem slobodan. Znači, u neke druge ponude koje sam imao, nisam procenio da mogu da budem slobodan. Ja te zvao nekad Željko Mitrović? Željko Mitrović me zvao dva put u mojej karijeri. Mislim, nema televizije koja mene nije zvala, da ti skratim muke odmah. Znači, ne postoji televizija koja mene nije zvala ili... Slala poruke da... Ili me nije želela u svojim redovima ili bila spremna da plati to debelo. Znači, to da se razumemo. U svakom slučaju, 10 puta u životu sam pokazao da novac nije glavni razlog zbog kog ja nešto radim. To ne znači da ja zarađujem malo. Da. Zarađujem srpske prilike, wow. Ali to nije slučajno, mislim. Svi zarađuju u tom lancu, pa je normalno da zarađujem ja. Tako da, to nije bio razlog zbog kog ja... Donosim tu odluku, ja ti kažem, mi smo ovde, to je to sad, došli smo gde smo došli, ja nemam gde dalje tu da napredujem, nemam šta da radim, dali smo jednim drugima sve što imamo. Ovi su se pojavili s tom ponudom koja je toliko primamljiva kao lampa za komarca. E, kao dođi ti slobodno kod nas i slobodno radi. Pa je li tako? Pa, evo, dolazim, bre, braće i sestre, da vidimo kako izgleda taj rock'n'roll. Ja to moram da vidim, mislim. To je... Ispada da su ljudi više zabrinuti za moju karijeru nego ja sam. Ja u svakom slučaju ponovit ću. Način na koji su meni prišli, na koji su mi ponudili posao, je takav da su rekli da ništa ne treba da menjam ni u jednoj ni u drugoj emisiji. Tu imamo i neku mogućnost razvijanja kroz neke nove formate koje ćemo da radimo. Imamo neku priču koja daje neku perspektivu, neku nadu da nešto ćemo da radimo, da probamo da ovo, da ono. Ja ovde još sam mlad da bi... Kako bih ti rekao, da bi bilo dosadno na poslu. I to je to. Imam neku priliku da nešto novo probam, imam priliku da ovo što radim premestim u jedno okruženje gde svi govore da je nemoguće da tako nešto postoji u tom okruženju. Ne bih želao da ispadne da sam nespreman za ovo pitanje, ali ja se ne sećam da si ti nešto prozivao Cecu kroz svoje emisije, zato što je bilo... Jesmo, imali smo, da. Ja se sećam... sa Sekom Aleksić u vezi dijeta i težine. E, imali smo mi sa Cecom kad je Ceca... Ja se sećam Jelene Karleuše, da. Ali to su bile, verovato, jesi prozivao Cecu, ali baš da se sada na Twitteru pojavi, ej, koleginica će mu biti na blicu Ceca, tamo ga dočekuje Ceca Radatović. Ceca mi je sad koleginica. A dobro, znaš na šta mislim, ne radite na iste televiziji, samo ste proizvod iste ja kuće, tebi... jel? Ja? Izvini, Ceca je TV lice United Media. Isto kao i ja, to je istina, brate, Ceca, Saša znači, Popović. Znači, i Olja Bećković je proizvod te kuće i Ceca i Ražnatović, pobogu Veličković, ali Ražnatović je... Pa, Ceca, vidi ovako, Olja Bećković je sobstveni proizvod, isto kao i ja. Znači, a Ceca je proizvod United Media. Ali emisija Olja Bećković, moja emisija, Kesićeva emisija i Zvezde Granda, su proizvod iste firme koja se zove United Media. Što to znači što da su TV lica Saša Popović, Ceca, Đorđe David i koja je već, Marija Šerifović i ne znam ko je peti u Zvezde Granda. Bosanac. Ne znam koja, nemoj sad zaboravit ćemo nekoga pa će... Bosanac, njegov i Ana Bekuta i Viki. Sve to radi u istoj firmi za istu firmu kao i mi. Prema tome ja ne vidim... Zato kažem... Sad će se mnogi iznenaditi, mogu da vam nabrajam biografije ovih političara koji su sada u Srbiji protiv nasilja i da iz biografije izvučete u svaki kolateral da je neko pružao ruku SNS-u u nekom periodu. Tako je. Ja u svakom slučaju sam Cecu prozivao, mi naravno Cece i ja nismo u svađi, kao što nisam u svađi ni sa Sekom Aleksić naprotiv. Ali Cecu sam ja prozivao u emisiji, a isto i bilo u gostima, kao i Seka. To nije naš, moje prozivanje nije zlonamerno. Na kraju krajeva ljudi moraju da shvate, moju emisiju uređuju novinari. Kakav paradoks za njih. Znači, moja emisija je komentarisanje naslova novinske. Ono o čemu oni pišu, ja iz ugla običnog čoveka to komentarišem. I to je to. Pa sad, ako vi pišete samo o Ceci,
Ja komentarišem to. Ako pišete samo o Jeci, ja komentarišem to. Ako pišete samo o Vučiću, ja komentarišem to. Ima jedna zanimljiva... Za nekim sam polemisao, mi kaže, pošto nekad opoziciju sam? Kažem, ja pričam ono što je u novinama, opozicije nema, prijatelji. Ja bih voleo da su oni nekad na televiziji, pa da ja imam priliku i njih da zezam. I njih nema, brate, oni ne postoje. Ja mu dođu u situaciju da gostuju negde van United Medije ili ovde kod tebe. Jako malo ima. Razapeti i meta im je nacrtana na tim televizijama. Tako je, tako je. Znači, biti, znaš, ja tu, ja moram to da kažem, mislim, ti neki ljudi koji su srpska opozicija, svašta trpe i svašta su istrpili. I njihove porodice i oni, i zdravlje, i rizik po život, i blaćenje imena koje nikad neće moći da se opere, znači to se nikad neće vratiti. Tako da, mi ne možemo baš da kažemo da oni ništa ne rade. Ako ništa drugo, trpe neke batine koje nikad niko nije istrpeo na tom nivou. Nije morao da ih trpi na taj način. Tako da, treba malo, eto, malo pokazati poštovanja prema tim žrtvama koje su oni nesporno podneli i koje podnose i dalje na naše oči. Da li su mnogo pametni? Neću da ulazim u to. Ako ima pametnijih, nek se uključi u politički život. Ako nema, onda je to to. Ja razumeš, znači ja ne volim sad ovo, svi mi smo nešto kao pametni. Ja bi sad mogao te analizirati na svaku političku situaciju, verovatno bi bio i uspešniji od polovine političara. Ali činjenica da ne želim da se bavim politikom, mi malo i oduzima pravo da toliko komentarišem sve. Lako je ti pametuješ i onda odeš kući, gledaš Netflix, kako bi ti rekao. Znači. Ajde, iskoristit ću tvoje veliko znanje kada je televizija u pitanju, pa da mi analiziraš ono što se nudi običnom gledalcu. Da li je to politički format, debata, talk show, bilo šta? Nudi se smeće, u većini slučaja. Ajde, izanaliziraj to, je li to neorgansko, organsko smeće? Pa to je smeće, smeće, ono, svega ima, znaš, od usranih pelena do ostataka pečenja, mislim. U suštini, situacija u zemlji je takva da niko u medijima nije prinuđen da radi. Radio ne radio, svirati radio, znači, televizije s nacionalnom frekvencijom dobijaju po 23 miliona godišnje, pada s neba, bez obzira na njihovu gledanost ili na bilo šta drugo. Ne postoje nikakve kazne za prekoračenja marketinškog vremena, REM uglavnom ne radi, što iz protesta, što Erik Boli uvo. I ti u tom jednom rasulu televizije se sve opredeljuju da programi budu što jeftiniji, ne bi li se uzimala što veća lova i generalno tako sve prolazi. Novinari nemaju nikakvu ambiciju, ideju, želju, ani znanje, većina njih, da naprave nešto kvalitetno. Daću ti jedan primer. Znači, tebi se sve emisije svode na isto. Sede neki ljudi u studiju i pričaju s nekim ljudima. I tebi na televizijama, u televiziji imaju po 5-6 istih emisija, gde sede neki voditelji i časkaju sa 5 gostiju. Tebi se 300 televizijskih gostovanja dnevno ostvari u zemlji koja je ovako mala. To je 2100 televizijskih gostovanja nedeljno, to je, ne znam, 8400 televizijskih gostovanja mesečno. A ti stvarno misliš da je to normalno? Znači, 8400 gostovanja mesečno. Ko su ti ljudi? Ti onda dolaziš u situaciju da potpuno bezvezni ljudi, neki idioti, imaju 5 gostovanja mesečno na televizijama i smatraju o svemu sve. I mene nema zašto nisu zvali u goste u razne emisije, jedino me nikad niko nije zvao da pričam o televiziji. Znaš, aj dođe, komentarišeš ovo, aj sport, aj politika, aj da ovo, aj kao, ne znam, sporazum kao Ohridski. Šta ja da komentarišem Ohridski sporazum? Ko sam ja da lupetam o tome? Razumeš? Znači, naravno, većina ljudi nema tu vrstu odgovornosti prema sebi i publici, po idu, gostuju, komentarišu sve redom. U suštini, niko ne radi ništa. Mi veoma retko imamo priliku na televiziji da vidimo televizijske reportaže. Znači, neku priču koju je urednički tim odabrao, novinari otišli dobro, uradili, vratili se za Beograd, to smontirano, spakovano u priču od 3 do 7 minuta o nečemu što je važno, sa uvodom, razradom i zaključkom. Mi to viđemo 2 puta godišnje, bukvalno. Uglavnom, na United Mediji. Znači, ovamo ne možemo da vidimo. Onda imaš jednu drugu stvar gde novinari i u printu i na portalima i na televiziji ne zatvaraju svoje teme. Mi nemamo nijednu temu zatvorenu. Novinar izabere priču, izađe s tom pričom, to bude bum,
to traje 48 sati, idemo sledeća tema, nikad se ne vratimo na to, mi nemamo razrešenje. Tako je, sve ide, hiperprodukcija je, teme nas zatrpavaju, imamo koliko, 250, 260 kanala na oba kablovska operatera, 260 kanala, druže, pa to, kako bi, mi imamo 10, 15, 20 informativnih kanala. Trpanje vestima, trpanje portalima, notifikacije, aplikacije. Znači, tebi u glavi osena kaša, ti ne možeš da sastaviš oko jedne teme da razmisliš, a kamoli oko nečeg ozbiljnog. Mi pogledaj samo Ribnikar, Dubona i Vrtić, seksualno zlostavljanje, ono. Znači, to se desilo malte ne u tri dana, mi evo, godinu dana prolazi, mi nemamo razrešenje, nikako. Jel ti znaš koji je epilog priče u Vrtiću, nemaš pojma? Mislim, ko je bio odgovoran? Je li neko platio glavom? Je li neko izgubio posao? Na, što se tiče Vrtića, to je moja opština, Odžaci. Dakle, zato ti pitam. Direktorica je podnela ostavku i... Mislim, i to je to. I dobila je mesto pomoćnice direktora. A to ti kaže. Pa to ti kaže. To je jedan incident. Na to se svelo. Ništa, to je jedan incident koji je, to je jedan incident koji je zbog tragedije Ribnikara i Dubone... Znaš, mi smo kao to primili kao udarac u pleksus, ali izvini, mene još uvijek boli jetar od toga. Ja o tome razmišljam godinu dana. Mene to strašno pogodilo. Kao i ovo. Mi nema kraja, mi nemamo nikakvo razrešenje. Mi smo, evo sad imamo, evo ovaj čovjek, direktor vodovoda u Boru, koji podnu ostavku, kao, ja vidim kako su, kao s Marsa da je pao, kao jo, svakamu, pa da, svakamu čast, ali to je normalan gest normalnog čoveka. Mi nema više normalnih ljudi kod nas. Sve je otišlo u auto, razumeš me? I sad, ja lično mislim da neke sad tu, ne trebaš ti imati ambicije, nade, da će naša generacija videti Srbiju kao normalnu zemlju. Naša deca možda. Ja mislim da je šteta koja je nama naneta do sada, koju smo sami sebi naneli, naša vlast, naši režimi, narod, nereagovanjem ti i nečinjenjem možeš da naneseš štetu, ne samo činjenjem, znaš. Ja mislim da smo mi do te mere srozali Srbiju da teško da će moja i tvoja generacija moći da vidi neku stabilnu, dobru, normalnu, demokratsku, modernu državu. Naša deca možda, mi ne treba gubimo nadu, mi smo u istoriji Srbije verovatno generacija koja je bila predviđena da strada na svim nivoima, na sve načine, u svakoj deceniji svog postojanja i prosto nekad ti u istoriji zapadne takva uloga, to je, od toga ne možeš da pobegneš. Ali, ono što znam sigurno, što pre počnemo da popravljamo Srbiju, to će kraće da traje njen popravak. Tako da ovo vreme koje smo mi izgubili ne popravljajući je, misleći mene se ovo ne tiče, ovo nije moj nivo, što mene briga što se dešava ovima, nas je dovelo ovde gde nas je dovelo, treba biti realan i Evropa i Amerika i Rusija, jedina tačka sporazuma Rusije, Amerike, Evrope i Srbija. To je jedino mesto gde svi misle isto, a to je da je ova vlast najbolja. A tako? Dobro, samo sam hteo da kažem na ovaj... To bitno utiče na nas. Pesimizam, znaš. Na ovaj pesimizam. Nije to pesimizam, to je realna slika. Okay, realna. Ja sam neviđeni optimist. Da nisam, ja bih odavno odustao. Da. Ali pokušavam budem realan, to je realno stanje, mi trebujemo pošteni prema sebi, propustili smo 10 gol šansi, bitnija nam je bila boja dresova, ko je trener, ko je vlasnik kluba, nego da dajemo golove, to je tako kako je. Borimo se svako za sebe, tako razjedinjeni, teško možemo da popravimo društvo, to su sve realne stvari. Ja jedino se nadam, pošto vreme se ubrzava, planeta se ubrzava, pored brze krane, brzih kola, brzog propadanja, brzih ljubavi i tako dalje, nadam se da je moguć i brzi oporavak. Relativno brzi oporavak tipa Irske, Singapura. Jel možeš ti posle operacije kolena da trčiš posle 3 meseca? Ne možeš, bet. Kogoda ti je operisao, gde god si išao na terapiju, to je ti bar 6 meseci. Nadam se da će veštačka inteligencija smisliti način. Ja mislim, vidiš šta je, ja samo hoću da kažem da je nivo... intenzitet upropašćavanja Srbije bio takav da sutra da se promeni vlast, nama treba 15 godina za prvi opipljivi rezultat. Ja o tome pričam. Posle ovih izbora, kad je Vučić rekao da će sledeći izbor biti 27. Ja sam shvatio da ću ja tada imati, da ću ući u 50. godinu. I da čak i kako tada padne, da ja normalnu državu neću videti i da će možda videti moj sin. Ali onda sam se, i čerka, a onda sam se uplašio da će možda oni u tome uživati ponovo samo 10 godina i da ćemo se ponovo onda survati u novu propast. Vidi ovako, ja mislim sledeću stvar. Mi moramo da promenimo, kao narod, moramo da promenimo način na koji doživljamo političari i svoje očekivanje od njih.
Mi konstantno, to su sada recidivi Tita i Miloševića, znaš, imamo neku potrebu da se zaljubimo u nekog lidera koji će da nas vodi svetim putem. Znači, mi uopšte ne treba gledamo ljude, mi treba gledamo ideje. Mi sad ovde kad bismo seli, ljudi koji se baje politikom, koji govore o tome, kad bi ih pitali šta je program koje stranke, niko ne bi imao da ti kaže. Verovatno zato što programi ne postoje. Oni se s nama ne komuniciraju. S nama se komunicira, ovaj lep, visok, radi, vredan je, brine za nas, plače, smeje se, ovo ono, a ovi su džubre, primaju pare, danas su propaste. To je sve od politike što ti imaš u Srbiji. Ti nemaš pojma ko se zašto zalaže, a i da imaš taj promeni svoje stavove za 6 meseci, kad pogledaš samo s kim je sve Boško Obradović bio u koaliciji u zadnjih 10 godina, znači, i Sašu Radulovića kao crnu udovicu srpske opozicije, gde taj uđe, tu trava ne raste. Razumeš me? Znači, a sad pokušavaš stalno neku koaliciju u kojoj će svi oni da imaju jednako pravo glasa. Pa to nije normalno. Nemaju svi isti značaj, nemaju svi isti broj glasača, nemaju svi istu infrastrukturu. I tako dalje, i tako dalje. Ne bi mnogo da to širim, ali mislim da onog trenutka kada nam interes, zajednički interes, i interes države i društva pre svega, bude jači od sopstvenog interesa. Tek tada možemo da se nadamo nekom boljitku. To nije slučaj kod nas. Još uvijek je svakome njegov lični interes najvažniji i nije većina, 90-95% ljudi prosto ne želi uopšte da na uštrb sopstvenog nekog kvaliteta i komfora se zauzme javno za nekom... Tako je, revolucija zahteva i ličnu, ali i kolektivnu žrtvu. Ja mislim da tu smo mi, opet treba konstatovati, naprednjaci su izgubili Beograd, oni nisu formirali vlast, opozicija imala najbolji rezultat u zadnjih 10 godina, u nemogućim uslovima. Mi smo toliko ogrezli u pesimizam kao društvo, da se niko nije bavio tim dobrim rezultatom i faktičkom pobedom na izborima. To nije komunicirano, nego odmah bila kuknjava, plakanje, šta ćemo sad? Ponavljam, prvi put se opozicija posle 2012. približila milionu. Dakle, milion glasača. Prvi put se približila u Beogradu da je para bar sa SNS-a. Apropo Dijana Vuka Stankovića, 2012. godine opozicija bila zastupljena u medijima skoro jednako kao i režim. Znači, nigde im nije bilo zabranjeno da dolaze, učestvovali su u svim emisijama, dobijali su prostor. Vučić kod Danice Vučinić, Vučić kod Dolje Bećković, Toma Nikolić kod tebe, na RTS-u, debata Tadić. Sve je počelo, da budemo iskreni, od Vučića kod mene. Njima je bilo zabranjeno, oni nisu mogli da gostuju na televizijima s nacionalnom frekvencijom. Ja sam razbio tu blokadu 2011. godine kad sam doveo Vučića. To je istina, bilo im je zabranjeno stvarno. Moj stav je bio to sramota, brate. Ja sam rekao, sve će sada direktor u televiziji, pa nismo mi Severna Koreja, da ne može, ne znam, opozicioni političar da gostuje samo zato što je opozicija, pa na šta to liči, pa smo zato rušili Miloševića. Pun tih uverenja demokratskih na kojima sam odrastao i na kojima sam vaspitavan. I ja sam ga doveo u emisiju, on je bio gost kod mene, to je bilo 2011. I onda posle toga je krenulo najnormalnije sve, kao da blokada nije ni postojala. I u kampanju kada se ušlo, oni nisu imali nikakvu blokadu nijedkoga. Sve im je bilo dozvoljeno, sve su dobili. Naprednjački Vučić, radikalski Vučić u plešu zvezde. Sve normalno pojavljivo svuda. Zvezde, Granda, Žiri, Velja Ilić, Dačić, Vučić, svi u opoziciji. To je sada nezamislivo. Zamislite sada na RTS-u ovo, ja volim Srbiju, da vam u Žiriju bude Boško Obradović, Miki Aleksić. Druže, ne moraš da ideš toliko daleko, ja ti kažem nešto, ja u ovom trenutku ne mogu budem nigde sem kod tebe. Niko me nije zvao, zvali ste me ti i zvala me Minja Miletić. Zato, to su dve osobe jedine koje su me pozvale da nešto porazgovaram. Nikom drugom tema nije bila interesantna. Da se vratimo na televizijski sadržaj. Možemo vratimo na sadržaj. Sadržaj u krizi, sadržaj ne postoji, ništa novo se ne dešava. Stvari koje se proizvode su uglavnom kopije već postojećih stvari. Ne postoji kreativna misao, ne postoji mlada generacija ljudi koji rade na televiziji. Znači, ljudi koji rade na televizijama, koji donose odluke, su svi 50+, bez uvrede, ali, kako bi ti rekao, ne možeš ti da... Mladost donesti promene. Kinić imao jednu dobru, kad je ocenjivo ljudi u zabavnom programu, znaš, on je govorio da ako nisi u stanju da zabaviš svoje društvo u kafani, sigurno nećeš moći da zabaviš nikoga ni na televiziji. Znaš, tako da, generalno, ide se sve nekom linijom manjeg otpora, sigurica varijantama, ne moraš da rizikuješ jer je nebitno kakvi su ti rezultati, lova stiže svakako. I to je u stvari ono što ubija.
Znači, u vreme kada sam ja počinjao, u vreme uspona prve, ti nisi, budžet je bio tri puta manji nego što je danas. A mi smo imali tri puta bolje programe nego što svi imaju danas. Televizija je skup sport. Ne postoji dobra jeftina televizija. To ne postoji. Nigde na svetu. Tako da, suštinski, ja mislim da je to problem u rukovodstvima televizija, nema ljudi televizijskih. Sede Excel, ljudi koji veze sa životom nemaju, koji nisu u životu proizveli dve sekunde televizijskog programa, na većini televizije. I takvi ljudi donose odluke. I sad to je problem zato što televizija ima 10% magičnog, neobjašnjivog, koje prepoznaju i razumeju samo oni koji su proizvodili program. Sad ti objasniš ovih 90% i onda sad toj nekoj dosadnoj osobi koja samo ume da gleda u Excel, treba da objasniš 10% imaginarnog koje se možda neće desiti. Znači, to je sad ta tenzija na televiziji, to ljudi treba da shvate. Ti uradiš sve i onda kad krene program, ti čekaš tih 10% čarovnih... Da se desi. Da, ili ne. Da. I od toga ti zavisi sudbina. A to mi deluje kao ono, komitetlije 70-ih, 80-ih, kad su im ljudi govorili, ja, ajmo da pustimo, ne znam, rock and roll, novi talas. Sigurno je tako. Vukli su ali za samo ruka. Ti kažem, da ti si imao, nažalost, 70-ih, ja pozivam ljude da nađu na YouTube-u izveštaj Omera Karabega za dnevnik RTS-a, o crno-bela je još uvek televizija, o radovima na izgradnji Novog Beograda. Znači, evo, pozivam, nađite Omer Karabeg za dnevnik o izgradnji Novog Beograda, godina je 69-a, 70-a, nemam pojma ni ja, kažem ti crno-beli izveštaj. Da čujete na koji način on kritikuje kašnjenje radova i ostale stvari. I da shvatite da ste 69. godine to mogli da čujete u komunizmu kod Tita, a da danas tako nešto ne možete da čujete ni na jednoj televiziji s nacionalnom frekvencijom. I ako hoćete da vidite šta je televizija nekad bila, gledajte na RTS-u 2 Trezor. Tako je. Eto, to RTS 2 je inače najbolji kanal kod nas. Verujem da je. Imate poseban kanal, RTS Trezor. Tako je, imate i poseban, eto to. Znači, pogledajte da vidite kako je televizija nekada izgledala, pa mi to uporedite sa ovim danas nekim ono, ja to zovem mushroom fantasy television. Mislim, kao da se neko naguto pečuraka i upao u najgori mogući trip, tako izgledaju televizije s nacionalnim frekvencijama kod nas. Znači, nemaš plage veze šta je pisac teo da kaže. Voditelji su nepismeni, neškolovani, neinformisani, mislim, ne znam, sve je u haosu. Profesija je propala potpuno. Je namerno ili jednostavno biološki proces? Pa ne mogu da kažem da je biološki proces. Nije to nešto, znaš, to se samo kod nas desilo. Nije se to, kako bi ti rekao, televizija trpi promene. To je jedan biznis koji se najbrže i najčešće menja od svih ostalih biznisa. Ali nije da nema svoja neka pravila, znaš. I u suštini svuda u svetu se pažnja pomera prema samom sadržaju, jer mogućnost emitovanja na različitim platformama ubija značaj televizije kao takve. Ti izbaciš svoje na YouTube i možda živiš od toga na nekom nivou. Da li si na kabelskom kanalu i na nacionalnoj frekvenciji, još uvek ljudi ne razumeju razliku i ne razumeju da li je uopšte ima. Razlika u suštini u tome što još uvek nacionalna frekvencija može neku gledanost da isporuči u jednom danu. A tebi na kablu treba 5 dana, ali bit će isti rezultat, veruj mi. Sad, da li je tebi kao potencijalnom nekom ko se reklamira bitno da tvoja poruka bude u jednom danu isporučena svima ili nije? Ako nije, nema nikakvog razloga. Nema nikakve razlike da li će se reklamirati na RTS-u ili na Novoj. Osim što će na Novoj to bude mnogo jeftinije. A ostaješ zauvek na 4 različite platforme gde se program emituje. Tako da, u ovom trenutku paralelno postoji jedna zavera, ja to tako zovem, ali neki zavet nemenjanja između medija bajera, marketinških agencija i menadžmenta velikih televizija, da se taj sistem sačuva što je duže moguće, a ovo ovamo, jedna strana se finansira iz Telekoma, a druga strana ima svoja pravila, znači United Media svoja pravila finansiranja, njihova utakmica sigurno najpoštenija i najteža u kojoj oni vode, niti firme smeju da se reklamiraju u United Mediji, niti u nekim emisijama, ima progona i poslovnog, i političkog, i medijskog, i tako dalje, to je činjenica, to je nesporno, i tu cenu svi plaćamo koji smo tamo, ali hoću ti kažem da je negde ono što su ljudi u ovom biznisu shvatili u svetu, mi ovde ne shvatamo, delom neki su glupi, a neki su bezobrazni. Ali mi smo sada dobili jedan spoj glupih i bezobraznih, što je za svako društvo i svaki biznis najveća tragedija. I sad ti, kako bi ti rekao, neki razgovori koje sam ja imao sa ljudima koji vode neke televizije, pa veruj mi,
Sad izađemo ovde na ulicu, bilo kog Zrenjaninca da uvatimo za ruku, s njim bismo mogli zrelije, normalnije popričamo o televiziji, nego sa nekim ljudima koji... Vo... Pa naravno, ali to je sad selekcija mediokriteta. Pokojni Lane Gutović je pričao o tome. Najbolje je izabrati mediokriteta. I svi su to radili. I sad si ti tom nekom negativnom selekcijom došao do toga da ne možeš da nađeš polupametnu osobu s kojom bi nešto preokrenuo i pokrenuo. Znaš, tako da... Završni deo reklama, a posle završni deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Finale emisije Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije. Ivan Ivanović, moj večerašnji gost. Uvijek su me fascinirali ljudi koji vole da odu na more, vole da sednu na svoju barku i da bace sidro negde daleko od obale i da ono, žive sa svojim mislima u nekom svom svetu. Šta ima u tome? Pa znaš kako je Duško Radović rekao da ko ne ume da bude sam, taj ne prvi pitanje s kim je. Znaš. Ja mislim da život koji ja živim, posao kojim se bavim je takav kakav je da bez tog nekog mira, bez nekog sređivanja svojih misli, nikada ne bih mogao da izdržim ovoliko dugo, niti bi se bavio ovim i šta znam. I s druge strane, meni je lepo kad sam sam. Imam 100 tema sam sa sobom. Mm-hmm. Je to kreativna samoća? Često jest. Sve što sam ja smislio u emisiji, smišljeno je u Rovinju. Skoro ništa nisam smislio u Beogradu. Jer je nekako taj život i to je mašina za mlevenje mesa. Ti da bi bilo šta smislio, mora da imaš mira, makar pola sata da nešto sedneš i da ti misli odu u tom pravcu, znaš. I Rovinj je moje mesto za to. Ja imam mali brod, pisali su naravno da ja imam neke luksuzne jahte i kuće tamo i tako dalje. Ja imam jednu ribarsku barku od 6 metara. I stan od 50 kvadrata. Stan od 55 kvadrata tamo u Starom gradu. I jako lepo živim tamo. Prihvaćen sam kao lokalac. Čak su počeli da me zovu i Giovanni i Gigi, što je neki najviši stepen topline koji možeš dobiješ tamo u tom gradu. I jako mi je lepo tamo. Tamo pronalazim svoj mir. Mi stalno pitaju ljudi da li pecam, ja ne pecam uopšte nikada. Mm-hmm. Ja izađem barkom, pustim džez, umem nekada pročitam neku knjigu, a uglavnom se sunčan, kupam i pijem špricere ceo dan. Osim onih dana kad pijem pivo. I tako prolaze moji dani, imam takvih, ne znam, 30-ak dana, onda mi se pridruži porodica, onda imam još 20 i nešto s porodicom, onda ostanem još 7. Potpuno sam i budem plus 65-70 dana na moru i kad treba se vratim da počne sezonu, plače mi se. Ostao bih još jedan dan. Imam veliku ljubav prema moru, kao najvećoj sili na planeti, kako ja to vidim, i prema prirodi uopšte, na taj neki način da volim da budem deo prirode, ali ne volim sad, volim da mi je civilizacija blizu. Mm-hmm. Tako da to moje nije, ja nešto ne idem, nisam toliko ni daleko od obale, znaš. Dovoljno sam daleko da imam neki mir, a opet ako mi nešto zatreba da mogu da doplivam ili otplivim do obale da to završim, ali u suštini mnogi umetnici su u Rovinju pronalazili inspiraciju, mnogi slikari, pisci u Staroj Jugoslaviji. Ljubivoj Ršumović u Rovinju napisao svoje prve knjige za decu, Mića Popović, Olja Ivanjicki, Matija Bečković, ne znam, Mihiz, nema ko nije bio tamo, glumci i tako dalje, tako dalje. Ima nešto u tom gradu što ti daje mogućnost, što budi u tebi inspiraciju i kreativnost. Tako da, eto, to je razlog glavni. Osjećam se tamo, stvarno, to je moja druga kuća, mislim. Koliko sam svoj na svome u Beogradu, toliko sam svoj na svome i tamo. Ko je dugo pratio tvoju i pažljivo tvoju emisiju, možeš da odgovoriš na ovo pitanje ili ne. Koliko je posao uticao na tvoju porodicu i na tvoje... Dakle, vidim. Meni je preslatko ono kad je na tvojoj, jeli, šolji slika devojčice. Sad moram da ubacim i Lolu, znaš, to je Staša kad je imala... To je Staša, ja mislim, kad je imala 5 godina mm-hmm. na toj slici, to je neko putovanje u Budimpeštu. Izabrao sam to da mi bude na šolji, jer nekako zbog porodice sam uradio to sve što sam uradio tada. Sad imam drugu porodicu zbog koje radim ovo što radim danas. Ne možeš da budeš ni moj prijatelj, a da ne stradaš
od ove moje karijere, a kamoli da budeš deo moje porodice. Moja starija ćerka Staša, mislim da je prvi put plakala zbog nečega u novinama ili na televiziji 2011. Znači, imala je 7 godina i od tada to nije prestalo. Lola još uvijek nema pojma ko sam, čime se bavim i šta se tu dešava. Obe moje žene su morale da istrpe šta su istrpile, moji roditelji i dan danas. Ja ti kažem, godišnje ima minimum 5 pretnji da će neko da me ubije. Razmere tih tekstova, znaš, ja sam one godine kad sam pitao Vesića za letovanje imao 1250 negativnih objava u toj godini, a samo u tom mesecu 300 i nešto. To znači da je 10 puta dnevno na televizijama, portalima i novinama izlazilo da sam ja džeparoš, smrad, izdajnik, strani plaćenik, Kurtijevo, ovo, Đilasova pudla, neke reči koje sad ne bih izgovarao, znači polni organi, muški i ženski, i tako dalje, i tako dalje. I toga ima svake godine po 1000 komada, to pa s maslom ne bi pojao. Opet, s druge strane, ja, sad da ti to nekako definišem, a da se niko ne uvredi, ja letim nekim svojim sazvežđem i ne očekujem od mnogo ljudi da to razumeju. Očekujem da malo manje komentarišu stvari koje ne razumeju. Ali ljudska priroda je tako, ljudi vole, svi znamo koga Pixi treba staviti na levog beka, tako, jedino ona zna. Tako da, to ti je i sa televizijom ti isto tako. Ljudi gledaju, to im stoji u dnevnoj sobi ceo život i oni misle da sve o tome znaju, iako nemaju pojma. Suštinski, mislim da jednog dana, kad ja budem umro, neko će da sedne i da izanalizira šta sam ja stvarno radio i koliko je to bilo značajno za biznis, za TV biznis, za voditelje, za producente, za scenariste, da koliko toga je pokrenuto i promenjeno zahvaljujući moje pojavi, moje upornosti, moje predanosti onome što radim. Ali sve bi mogo da... Pod naslov u toj knjizi srpski David Letterman. Pa ne znam, vidi, nemam pojma, ko šta bude hteo neka napiše, u svakom slučaju Letterman neko ko je meni bio uzor, dok nisam još ni znao da ću da radim late night show, Lettermanu late night show sam najviše voleo. Generalno, ja zabavljam ljude. To deluje kao kretinski, ali to je za mene najjača profesija na svetu, biti lekar. A onda je odmah ispod toga biti ovo što sam ja. Znači, lekari leče ljude, spašavaju živote, žrtvuju sebe, svoje vreme, energiju, zarad nečeg što je neko opšte dobro koje nije tako opipljivo, znaš, ne zarađuju svi lekari mnogo, mislim, kako bi ti rekao. Biti lekar automatski znači da ti u karakteru imaš nešto ljudsko, nešto što je vredno, i nešto što pomera ovaj svet na bolje. Ja pomažem ljudima, ne lečim ih, neki lečim koji su baš u teškoj situaciji, ali pomažem im i uvek sam ovako razmišljao od početka svoje TV karijere. Zamišljao sam nekog tipa u nekom gradu negde u Srbiji, bilo kom, nek bude Paraćin. Nekog tipa iz Paraćina koji radi za 500 evra mesečno, znači nije najmanja plata, ali daleko je od nečeg što je dovoljno. Ima ženu koja radi za 350, ima dvoje dece. Žive u nekom malom stanu, bore se da prežive kao i svaku u ovoj Srbiji. I na kraju nedelje, koja za njega sigurno nije bila lepa, jer retko kad je lepa, oni svi sednu uveče i gledaju Veče sa Inom Ivanovićem. I ja ih zasmejem možda jednom, možda 5 puta to veče. Ali im pružim neki program koji je za njih dovoljno interesantan, da bi eto seli, popili neko piće i s decom možda čak pogledali nešto s decom s kojim se ne viđaju tokom nedelje. Ako sam te ja nasmejao jednom u životu, samo jednom, i popravio ti raspoloženje, ja sam te izlečio tog dana. Ja verujem da danas, posle 15 godina karijere, za mene ne postoji ništa jače od toga, ja tako vidim svoju ulogu. Za 15 godina karijere sam siguran, ako stavimo sa strane Biljanu Srbljanović, da osim nje ne postoji ni jedan jedini građanin Srbije koga nisam nasmejao bar jednom. Ili mu pružio bar 5 minuta vrednih pažnje na televiziji, da li će to da bude sa Stingom, da li će bude sa Đacima prvacima, sa Novakom, sa, ne znam, Tomom Nikolićem, šta god, koga pali, ali, znači, siguran sam da posle 15 sezona praktično ne postoji građanin ove zemlje kome nisam pružio bar jedan minut zadovoljstva. I
Da se vratimo na ovu temu Blica. Sutra ova karijera možda stane i da prestane što se mene tiče. Ja sam uradio sve što jedan čovjek mogu da zamisli da uradi. Ja nemam nameru da je završavam, imam nameru da vozim dokle god budem mogao da govorim, znači nije mi to plan, ali sam miran sa tim, uradio sam sve što sam mogao, nije postojao važan događaj u ovoj zemlji, a da sam ga ja prespavao. E, a što se lekara tiče, hvala na... Ja to iskreno mislim, to znaju svi moji prijatelji koji su lekari, znaju to. Ali, sam naš posao po automatizmu donosi nešto, ajde da kažem, dobro, ali postoji mnogo nas koji možemo da činimo dobro, da smo u stvari idioti i kreteni na drugoj strani. Pa, ali, dakle, ali da li ste zli? To je jedino pitanje. E, to i... Nije greh biti idiot. To je to. E sad. Greh je biti zao. Ti nisi samo komičar, nisi ti samo zasmejavo, ja sam opet govorim. Ti si bio i tom čoveku iz Paraćina, igla na moralnom kompasu. Upozoravao si ga na ono što je loše i pokazivao si mu ono što je dobro. Pored toga što si ga zasmejavao i lučio mu endorfine, serotonine i ostalo, ulepšavao mu život, ti si ga i moralno usmeravao. Tvoja uloga je dvostruka, a ti imaš... Zato je tvoja odgovornost, dakle, mi smo tamo u nekim operacionim salama, ambulantama i kontakt sa ljudima je možda meri se na hiljade. A tvoj se meri na milione i ako govorimo o generacijama koje ćete slušati, desetina miliona. Ja sam to shvatio na samom početku. Veruj mi, taj deo, skratio sam ga ovde, spomenuo sam ga. Znači, da li sam te zasmio ili sam ti ulepšao jednim kvalitetnim minutom, nije bitno, ali ja sam rano, kod incidenta sa Hrvatima, a kod incidenta sa šalom o državljankama Bosne i Hercegovine, definitivno zakucao i shvatio da ja vozim Ferrari, ali od 1000 konja. I da je to užasno moćna stvar. I da ja treba stvarno pojem računa ne šta ću da pričam, nego koje ću stavove da zauzimam u javnosti. Ja sam zauzeo stav da sam uvek na strani običnog čoveka. Kad podvučeš crtu i odlučio si se za takvu vrstu brzine, da li zaboravljaš ili ti je žao ljudi koji su ispali iz tih kole u tvom životu? Ne, vidim, nije mi žao nikoga, mislim, kako bi ti rekao... Jesi izgubio verovatno i prijatelje, aj kažemo brak... Nisam prijatelje, nisam brak, kako bi ti rekao, ima naš Branko Miljković je napisao, ako smo pali, pado smo bili skloni. Ja ne verujem da je moja karijera kriva za moj brak, znači mi smo verovatno bili napuknuti već, pa sad nismo preživjeli taj talas, ali mislim da ne, nisam to tako doživeo. Iskreno, ja ne želim, ja inače život vidim kao probijanje Solunskog fronta. Mi svi trčimo ka nekom svom kraju, nekog pogodi metak, on padne, a nekog ne i taj nastavi. I ja sad ne mogu, bitno je da nisam ja nikog upucao, a koga je neki metak pogodio i taj pao, šta ću ja sad? Ja idem ka svom cilju, i trudim se da budem što pošteniji na tom putu, trudim se da pomognem što većem broju ljudi. Ja sam, radeći humorističku emisiju, prikupio sredstava u humanitarne svrhe, nekoliko miliona evra, izrenovirao bolnice, imam novogodišnju emisiju, imaš sad u ovom trenutku 15 državljana Srbije koji su rođeni zahvaljujući toj moje emisiji. I jednog dana kad budem završavao, znaš, neko će da misli ovo ili ono i da pita za ovo ili za ono. Ja ću samo da pokažem tu decu i da kažem to je to. Nema čoveka koji može da kaže da je njegova televizijska karijera donela 15 života na ovu planetu, razumeš me? Tako da, nemam nikakav, vrlo sam smiren i po pitanju svog kraja i po pitanju svog opstajanja. Da radim stvari onako kako ja mislim da treba, nemam koga pitan za savjet, nikad niko nije bio ovde gde sam ja, tako da volio bi da imam s nekim se posavetujem, sve se svodi na neke instinktivne prognoze, u tome sam očigledno dosta dobar i kažem ti, mislim da je za ovo društvo mnogo korisnije u ovom trenutku da ta emisija bude na Blic TV-u nego na Novoj. Mislim da objasnim ljudima zašto. Potpuno je, svi su došli na Novu, svi su tu sada. Svi koji su ćutali, krili se, mislili da ih se ne tiče. Svi su došli sada tu i svi su partizani, oslobodioci. Svaka im čast, ja to poštujem. Prvoborci iz 44. Jest, partizani iz 44. Ali neka su,
Međutim, mi ne dobacujemo van tog balona koji se zove SBB. I u tom balonu smo završili posao. Mi nemamo šta više, mi se vrtimo u krug, pričamo iste priče istim ljudima koji to već sve znaju. Mi nemamo kome da otvorimo oči. Prelazak takve emisije na Blic TV i u tu drugu mrežu je toliko senzacionalan da još uvijek niko nije u stanju da zamisli da je to moguće. Ali tako? Znači, ta nemogućnost uopšte da se zamisli da je to moguće ti najbolje govori koliko sam ja u pravu. Zato što se ljudi pitaju da li se menja Blic i okolnost ili se menjaš ti. Tako je. I skloni su da se odluče za to da si se promenio ti, nego da se promenile okolnosti. Ja sam skloniji da verujem da će se promeniti okolnosti Blic TV nego ja. Ali, Aleluja. Opet, pričamo unapred, neću ništa sad ja tu da se mangupiram i tako dalje. Ljudi treba da imaju malo poverenja u mene, nikad ih nisam izneverio do sada. Nikad nisam uskočio u pogrešan voz. Moja namera je da odem tamo i da radim svoju emisiju kao što je radim ovde i mislim da će to za celo društvo da bude korisno. Dok političari i novinari kriju da rade za američkog ambasadora i američku ambasadu, ti si... Dobro, ja sam radio davno, nisam... I ne samo si radio za američku ambasadu, nego si jeli, čuvao i američkog ambasadora. Dobro, da, to je, vidi sad, to je neka, stvarno ta moja priča, malte ne polu-hollywoodska, mislim, ja o televiziji nisam uopšte razmišljao dok je štaksija 2007. Moje kraj pameti mi nije bilo da ću ikada da radim to. Ja sam se bavio obezbeđenjem. Činjenica sam ja paralelno radio u obezbeđenju američke ambasade i na televiziji od 2007. do 2011. pune 4 godine. I kad krenuo večer s Ivanom Ivanovićem, to više nije bilo moguće. Jer ja gde god izađem na ulicu, ljudi hoće se slikaju, ja u uniformi kao security guard. US Embassy Belgrade, znaš, i onda je to malo bilo stvarno bez veze i ja sam onda izabrao televiziju. Ali sam, da, radio sam 3,5 godine u izraelskoj ambasadi i 4 godine. U izraelskoj ambasadi i 10 godina u američkoj. Aj sad za gledalce koji ne znaju, mislim, kako? Kako sam radio? Ne, kao, otkud ti u tom filmu, dakle... To u tom sa ambasadom ili on... To sa ambasadom. Pa vidi, nema što, ja sam, da, meni je trebao neki posao, znaš, onako, ja sam iz siromašne porodice, ja nisam mogao da... Kad sam došao iz vojske, moćale nije imao da mi daje za izlaske za ovo, za ono, sad sam morao nekako sam da napravim. I ja sam krenuo kao i nešto da radim, da studiram. Ti poslovi su bili po nekim firmama za obezbeđenje, tu sve je bilo onako rekreativo, La Korunja, znaš, da ti ne oduzima mnogo vremena da možeš da studiraš. I onda se pojavio taj konkurs za izraelsku ambasadu, gde su oni od 1000 ljudi primili nas dvojicu. Ja sam dobio taj preozbiljan posao koji je... Što te kvalifikovalo? Pa ja sam u vojsci kod njih, da, ja sam... Bolačke veštine su kod njih. Znaš zašto Izraelci uzimaju ljude koji treniraju bolačke veštine? Zbog brzog razmišljenja. Uopšte ih ne interesuje to kao boksirvanje, jak je ovo. Samo zbog brzine razmišljenja, ništa drugo. To je jedini razlog. Ja sam u vojsci bio u specijalnim jedinicama i tu sam naučio osnovne elemente, to pratnje lica, čuvanje objekata, prosto je bila takva jedinica. Na osnovu toga sam počeo dobijam te poslove i onda Izraelci su na osnovu tog mog rezimea i dobrog engleskog rešili da me uzmu. Ništa ti to ne znači, ti tamo, ja sam u zgradu ambasade ušao tek 3. mesec. 3 meseca sam radio, nisam mogu uđem u zgradu ambasade dok se ne završe sve bezbednosne provere i tako dalje. Tako da, posle kad sam došao u Američku, već sam došao kao neko ko dolazi iz izraelske ambasade tu. To je kao da si igrao fudbal u Real Madridu, znaš, pa sad nema šta te probaju. Razumeš? Tako da, ali sam i tu imao super karijeru i lepo sam napredovao i razne neke stvari sam naučio interesantne, uključujući to i taj emergency driving. To mi je posle mnogo značilo za cash taxi. Da možeš da voziš, da možeš da pričaš i da možeš da imaš bubicu. Pa da, ja sam baš završio... To je International Training Incorporated, se zove, ne znam, čovjek koji vozi američkog predsednika ide na isto mesto na obuku. Tako da, posle to, naš, ne znam, vožnja, cash taxi, to je o vožnji nisam ni razmišljao. 300 epizoda, nisam ogreba auto nigde. A nisam video ništa jer sam bio oblepljen nekim crnim folijama i tako dalje, mislim, potpuno ono... Tako da je sve, na kraju kad je došla televizija, sve ovo što sam u životu radio, oko čega sam se trudio, sve što sam naučio, odjednom je dobilo svoju upotrebnu vrednost u TV karijeri, znaš, i nekako ispostavilo se da sam ja rođen u stvari za televiziju, ja ni ne mogu da verujem da smo se moja najveća ljubav i ja sreli tek kad sam ja imao, ne znam,
32 godine, znaš, moglo i ranije, nemam pojma. Ali dobro. Ali ustaješ u 5:20, ovaj, sa mišlju da ćeš popiti metak umjesto pa, drugog. Pa, da, znaš kako ti... I da je to taj dan. Pa tako moraš si... da, jeste, tako moraš da živiš iskreno. Citiram tebe. Pa svako ko se bavi pratnjom lica, razmišlja tako. Mislim, i kakav je to mindset onda? Pa, užasan. Da popiješ metak za drugoga. Pa dobro, to je sad, mislim, ne znam, ne možeš da radiš taj posao ako nisi lud, ili ako ludo nisi zaljubljen u taj posao. Mislim, to je vrlo, vrlo važno. Ti u stvari sve vreme to očekuješ, ali sve vreme veruješ da si ti dovoljno dobar da ih sprečiš to. Kapiraš, to je taj, ta neka tenzija se u tebi dešava između onoga kako živiš, šta radiš i šta možeš da očekuješ. Znaš, i u suštini, ako budeš gledao, analizirao razne neke atentate i čitao izjave telohranitelja i tako dalje, vidjet ćeš da, da u svim uspelim atentatima, kada su uspeli da upucaju i da povrede tog koga su ovi hteli, uvijek ćeš naći da je njegovo lično obezbeđenje negde bilo u fazonu da je to kao dan koji svaki drugi, kao mi smo išli tog dana, nismo očekivali da će ništa da se desi, kao to je prosto... Taj dan kad odeš, ne očekuješ da će se desiti, to je dan kad će se desiti. To je prosto, ako, ako postoji profesija u kojoj Marfi je zakon najvažniji, to je ta profesija. Telohranitelj, desit će se, ne samo telohranitelj, uopšte uzev ljudi obezbeđenje, uopšte uzev ceo sistem. Znači, ako je tvoj zadatak da, da, da pretražuješ ovu prostoriju i znaš da je pravi način da moraš da ideš od tačke do tačke i da pretražiš svaku, onog dana kad budeš rekao sebi, ba gde ću sad u onaj ćošak, nema ništa, sigurno tog dana će u tom ćošku da bude nešto, verujem. A ta disciplina u tom životu pomogla ti je i u televizijskom životu? Naravno, pa kako ne. Si disciplinovan, moraš da si i organizovan. Pa meni je rekao, organizuješ sebe, organizuješ i druge. Direktor Jocić, čuveni direktor prve, on mi je rekao da nikad nije sreo Srbina koji ima takvu nemačku disciplinu kada je posao u pitanju. Ja stvarno imam, znači, sistem po kome mi radimo je godinama isti, ništa se ne menja. Ja se za svaku emisiju spremam na isti način, istim intenzitetom i na istom nivou, bez obzira ko je gost s druge strane. Kad kažeš bez obzira gost ko je s druge strane, ja imam malo i o gostima koje si ugostio. Meni je najzanimljivija bila emisija, ona koja je verovatno i tebi ostala možda u ne tako lepom sećanju, to je emisija sa Stevenom Seagalom. Jer ja sam mislio da vi ste se dogovorili pre emisije da on glumi nekog mrguda i da je to kontrast, da se ti šališ, a da se on mršti. A njemu je zapravo otkazan koncert u Rusiji. Tako su meni to objasnili, znaš, mada sad s ove distance, ja razmišljam, možda je on bio ljut jer sam se ja pojavio sa onom perikom i brkovima i bradicom, ako sećaš, to je kretenski potez, znaš. Ali to ti je, to je bio veliki, veliki voditeljski onako test. Ja to zovem voditeljska oranica, znaš, kad, kad stvari krenu loše i onda voditelj mora da ore. Ti sad emisiju možda praviš, ne znam, ako ovaj tvoj format je dosta onako ležeran u smislu moš traje ovoliko, moš traje onoliko. Na velikim televizijama se tačno zna koliko ti treba da traješ. Ali u okviru tog tog trajanja postoji neki minimum koji moraš da uradiš da bi posle mogao sam da izvadiš bez toga i tako dalje. Taj neki minimum je bio 20 minuta u to vreme. I ja sam već u trećem minutu skapirao da će to biti najdužih 20 minuta u mom životu. Tako je bilo. I veruj mi da kad sam video da je prošlo 20 minuta, ja sam s takom srećom svirao kraj. Da samo prekinem to. A bila velika škola za mene, znaš. Mislim, generalno ja mislim da sam vrlo nadaren za intervjue i da... Tada se videlo da... da... Mislim da je, da je to emisiji mnogo više na značaju da su dali intervjui nego, nego humor i taj deo. Mnogo više problema je bilo zbog humora, ali intervjui su toj emisiji dali jedan onako kvalitet i izborili se da ta emisija dobije to poštovanje koje ima. Mislim da je, ovaj, nekad sam ja sam impresioniran kako sam neki intervjue odradio. Ja često volim se zezam, ćerka me pita kao kako je bilo, ja joj uvek kažem, ja veruj mi da radim trenutno na televiziji, a da nisam Ivan Ivanović, tačno bi se obesio od muke. Tako da eto, ti otkrijem to kako izgleda kad se ja mangupiram u kući, ali ovaj, suštinski mislim da, mislim da sam uradio zaista mnogo, mnogo vrhunskih intervjua koji bi mogli takvi da se emituju na bilo kojoj televiziji u svetu. I mislim da je meni cilj, to je bio moj cilj i ostvario sam ga, da moja emisija bi mogla se emituju u bilo kojoj zemlji na ovom svetu bez ikakvih promjena.
Đinđić je rekao, ja pravim vladu od ministara koji bi mogli da budu ministri u Švedskoj i tako, u Švajcarskoj. Tako. Ti si bio voditelj koji je zaista tog formata da možeš da si mogao da radiš tako, umjesto i Kimela i umjesto... Ja ne vidim, evo danas mogu ti kažem, kad gledam Kimela, na primjer, ja to vidim, eto, brati, ja radim istu stvar. Kad gledam Felona, mislim da sam bolji od njega u razgovoru. Mislim, mnogo bolje radim intervjue nego Felon. On ima super ove talente u komediji, pogotovo vezane za muziku, za imitaciju i tako dalje, ali ja iskreno uopšte sebe ne vidim inferiorno u odnosu na njih. Ti danas ako gledaš naše televizije petkom uveče pa menjaš kanale, kad zabodeš moju emisiju, ti imaš uca kao da je NBC. Ja sam se okružio takvim saradnicima, znaš, koji su isto imali ambiciju da rade na svetskom nivou. Njima je to bilo, oni sebe tako vide i rade na svetskom nivou, veruj mi. Znači, ja ti garantujem da bilo koji od mojih scenarista, da moj reditelj pogotovo, mogli bismo da radimo ovo bilo gde. Dovoljno smo dobri i dovoljno razumemo televiziju i na kraju krajeva, znaš, 15 sezona, ako kreneš malo da se prisjećaš, nema televizije koja nije probala petkom uveče da nešto stavi da nas pobedi i mi smo opstali sve ove godine i dalje je ta emisija, to je to. Tačno znaš kad kažeš veče sa Ivanom Ivanovićem šta to podrazumeva. Puno ti hvala na svemu. Hvala tebi, lepo smo časkali, hoću ti čestitam, ti držiš jedan pravac koji nije lako držati, imaš podršku naravno televizije što je uvijek dobro, mislim da je dobro da to postoji, mene malo nervira što je sve kao samo Beograd, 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 znaš, to nije dobro za jednu zemlju, iako ja naravno Beograd volim najviše na svetu, ali budimo realni. Hoću da ti čestitam, to je, dobro radiš, boriš se i to je lepo, posebno je lepo što razumeš događaje kojima svedočiš. Hvala puno na svemu što si do sada radio i puno sreće u daljem radu. Hvala, ja u ovom strahu koji provejava kroz narod ipak vidim veliku želju svih da ja uspem, znaš. Tako da, meni to znači, drago mi je da me ljudi tako doživljavaju, da veruju u mene, uvijek mi je to značilo, taj odnos s publikom je bio jako bitan i ja se nadam da ja neću obrukati i da neću izneveriti vaše očekivanja, to je daću sve od sebe da se to ne desi. Hvala puno još jednom. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnje, ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.